Poštovani slušalci, dobar dan. Slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije u nešto izmenjenom terminu. Naime, ovako će ostati jedan dan pre podne, jedan dan popodne, dok se Dragana ne vrati sa odmora. Dakle, ponedeljak, sreda, petak, pre podne, utorak i četvrtak u ovom terminu. Slušali ste mog kolegu Iva Bataja. Veki, ja smo dakle sa vama danas do, koliko Veki, do 20 časova, je li tako? Smo ti i ja večeras ovde, posle ide koleginica Dijana do 21 čas, tako da ćemo imati eto dinamično popodne. Ostao sam dužan od juče, rekao sam da je naš zajednički drugar Dule iz Malog Požarevca dao jednu izvanrednu ideju, meni se mnogo dopala. Sad možda ja nemam dobar ugao gledanja, ali meni se oduševljen sam bio. Naime, predložio da se na najistočnijoj strani Srbije, to je negde u Đerdapu, tamo jedan rog koji je najbliži Rusiji, postavi jedna ruka, prosto samo jedna ruka koja gleda u pravcu Rusija, da se onda na Krimu, koja je najbliža tačka Srbiji, postavi druga ruka kako hrli prema onoj ruci, pretpostavljam da ima u vidu neko vajarsko delo, ne znam, kamen, drvo, nemam pojma. U svakom slučaju ideja mi se mnogo dopala, to onako nosi jednu visoku simboliku sa sobom i meni se baš dopalo, čini mi se da je to onako jedna jeftina, jednostavna, a stvar sa mnogo simbolike. Kad već pominjemo Rusiju, ovo je špekulacija oko Boeinga, oko pada, ovo će biti, neće biti, trče vesti na sve strane, prosto neverovatno je koliko se konfuzije unosi u javno mnjenje. Čitam neke naslove u našoj štampi, pa jedni su ovakvi, jedni su onakvi. Jedni su na strani okupatora, drugi su na strani Rusa. I sad ovi koji su na strani Rusa zapravo ništa ne doprinose jer ne razumeju. Recimo idu naslovi kao što je Bela kuća ostala bez teksta pred podacima vojnog vrha Rusije. Bela kuća nije ostala bez teksta. Cela predstava jeste izvedena, oni su vrlo dobro znali da ne postoje. Zašto? Rusija ne može da utiče na javno mnjenje na zapadu. Tu se vodi bitka za duše zapadnjaka, za duše Nemaca, za duše Francuza, duše Italijana. Tu Rusija ne može da postigne nikakvu prednost. Kad bi sad donela snimak na kome se vidi da je ukrajinska jedinica ispalila rakete, opet se ništa ne bi desilo. Opet bi sve ostalo po starom, Zapad bi trubio svoju priču, onda se za 5 godina se pojavi neko ko će kaže da, stvarno smo mi to greškom srušili, ali to je onda gotova stvar. 100 puta smo to videli. Ovde se bitka ne vodi za istinu. I to je ono o čemu smo mnogo puta razgovarali, ako se sećate. Ovde se bitka ne vodi za istinu, nego se vodi za rusku istinu ili za zapadnjačku istinu. Odnosno, bitka se svodi na bitku za sobstveno javno mnjenje. Rusi nemaju mehanizam da utiču na javno mnjenje na zapadu. S druge strane, i zapad ima ograničene mogućnosti da utiče na javno mnjenje u Rusiji. I sad se bitka tu vodi. Dakle, uopšte nema veze ko je u pravu, ko je činjenično u pravu, to je potpuno sve jedno. Ovde se bitka ne vodi za činjenice, ovde se bitka vodi za sasvim druge stvari. I ko to ne razume, uopšte ne razume prirodu politike, ne razume šta se ovde u stvari dešava. Ali dobro, objektivno, nije to lepo reći, sve jedno je ko je srušio taj avion. U sferi politike to izgleda ovako, važno je samo ko će tu priču moći da eksploatiše. Tih 300 ljudi je platilo glavom, potpuno je sve jedno. Govorim ne o svom ličnom stavu, nego o onome kako to na nivou politike izgleda. Ko će iz toga izvući korist? To je politika. Istina, pa za istoričare, eto, valjaće nešto za istoričare jednog dana kad budu nešto pisali. Tako to treba razumeti. Ko to ne razume, ne razume kako politika funkcioniše, onda se opseda nekim istinama, pravdama, pravima i tako dalje, i tako dalje. To su dosta ovako simpatične, ali naivne stvari. Sad su međuvremenu nešto desilo sa pustim Skype-om i ja ne mogu pronaći poruke gde su. To je vrlo interesantno. Kako da ga prebacim? Evo ga. Evo, Ljilja pozdravlja iz Ciriha, pozdravlja Iva. On je to, pretpostavljam, da. Negde sam video još jednu poruku i ne mogu da nađem. Veki, moramo postavimo šta ćemo sami. Ajde, pustim par pesmica, pa smo s vama ponovo za nekoliko minuta. 361-5-361, pozivni za Beograd 011.
vraćamo se u Dnevnik Srbije, piše nam Milan, Milan piše sadržaj: priključujem se vašoj akciji za bojkot plaćanja TV pretplate. Interesuje me šta je potrebno da vam dostavim i da me obavestite o sledu poteza. Uf, to je bila Draganina priča, tako da u ovom trenutku ne mogu kažem ništa. O tome prosto ne znam šta se dešava sa tim. Lično mislim da ne postoji veliki broj ljudi koji bi to uradio na ovaj poziv. Jedan deo ljudi, oko 60%, već ne plaća, tako da taj bojkot radi i ovako i onako. Bojkot uglavnom radi, a televizija takođe radi jer dobija pare iz budžeta, tako da i ne zavisi od te pretplate. Pazite koje vesti trče preko naših naslovnih strana. Kaže: tajkuni izbacili 306 radnika na ulicu. Gle čuda kako su se zabrinuli tabloidi, 306 radnika izbačeno na ulicu. Za ostali 600.000 nema veze, nego kud ovi 306? To je sad pitanje. Ti isti tabloidi koji su besramno hvalili tranziciju, koji su vajdili od tranzicije i od svega toga, sad se odjedan put, eto, brinu za 306 radnika. Nemojte brinuti ništa, sad će predsjednik vlade da zaposli 306.000, a kamoli 306 ljudi, ništa ne brinite, samo malo prođe vreme. Dobar dan. I 200.000 novih radnih mesta. I 200.000 novih radnih mesta. Au, šta si mi radio, Milanče? Dugo je špić jedno. Nema problema, i bez da sam ti uradio. Pa bez veze. Nešto sam pre podne uvatio vreme, nisam ukapirao da je repriza. Da smo flipnuli smenu, da. Da. Pa evo, počeo si sa ovim događajem oko aviona, jel može oko toga nešto? Kako ne može? Pa sjećam se, mi 25 godina isterujemo neku pravdu koja će pobediti, posebno u okviru međunarodnog javnopravnog poretka i tako, mislim. Sjećam se, samo sam zaboravio, da li beše Butros ili je bio Perez de Cuellar, ko je bio na čelu Ujedinjenih nacija kad je stigao izveštaj za Markale? Jutros mali. I to je stiglo recimo u neki utorak, a odlučivalo se u nekakav četvrtak da li će se nama SR Jugoslaviji uvesti sankcije, onda se to zagubilo. Nekako po nekakvim fiokama, jer za Boga birokratija dejstvuje i na svetskom nivou, ne samo u opštini Kukujevci, ne znam, i tako dalje. I mi popismo sankcije u četvrtak, kad ono međutim u petak pronađe šesta zamenica pomoćnice sekretara izveštaj gde je neki kanadski general Brian, opet pobeže mi prezime, koji je bio glavni u Bosni i Hercegovini, čovjek je lepo objasnio da nisu te Markale gađene raketama onim navodećim, pa da mogu da menjaju smer. Nego je to klasično artiljerijsko ono naoružanje koje kad šivne, vrate, onu granatu, ona ide tamo gde si podesio one nišanske strave. I nema felša, nema suvi list sistem. Tako da, praktično, Srbi nisu ni sa jedne pozicije na kojoj su oni imali ta svoja artiljeriju i ostalo, prosto je bilo nemoguće pogoditi. Ali to vidiš, zagubilo se. I mi 6-7-5 koliko godina grca smo po tim sankcijama, pa blaže, pa ovo, pa neke valjde još nisu ni skinute, mislim. Tako da, toliko o toj pravdi. Postoje, za mene bar, postoje vezano za ovo što se desilo s tim avionom, samo dva pitanja i dva odgovora. Uz potpuno uvažavanje da zapadnjaci mnogo više imaju taj običaj i tu potrebu da peglaju, prepariraju svoje javno mnjenje, koje dobija privid da nešto učestvuje u nečemu, u odlučivanju, pa kao onda oni spontano daju recimo Baracku Obami podršku nekakvu za nešto, jel? A podrška se traži jer treba da izdvojiš nešto para za vojni budžet. Inače, da to ne treba da radi neki tamo iz Teksasa, ne bi ga ovaj pitao ništa. Tako je. I eventualno će nečije dete da se vrati u limenom sanduku, pa ajde bar da imam neko blanko, blanko dozvolu te majke da ga tamo posle onaj Arlington ili kako se zove ono vojno groblje, da ga začeprkam i tako dalje. E sad, samo dva pitanja tu postoje. Prvo pitanje je, da li Rusija smatra da je došlo vreme i da ima dovoljno snage da završi ukrajinsko pitanje, obezbedi sebi neku zaleđinu, obezbedi se od budućeg približavanja NATO pakta samoj Rusiji, usput tu su neka i prirodna bogatstva, tu su naravno i ljudi koji su Rusi po nacionalnoj odrednici, prema tome imaju dovoljno razloga, ali je pitanje procene da li je ovo moment i imaju li dovoljno snage, imajući u vidu da će neko nam to da odgovori. Sa druge strane, Amerikanci se pitaju, ili Zapad, ili NATO pakt, ili kako god hoćeš, da li je moment da ruskog medu uspavaju i koliki je taj meda kad se digne na zadnje noge, da li mogu da ga uspavaju, imaju li odgovarajuća sredstva, koliko će to da košta, i tako dalje, i tako dalje. Ili nije moment. A to što ti kažeš, pao avion,
ako je uopšte pao, pojavljuju se neke fantastične priče, da je to onaj stari Malezijs. Mislim, šta god da je, tu si u pravu, ti ljudi su nekim laka zemlja, ako su to bili živi ljudi, mada je vrlo čudno da su svi ljudi ugljenisani, a pasoši, gaškovi pored njih, mislim, i to i hiljadu drugih stvari pre neko večer, da li beše sinoć, preksinoć, Lazanski i neka ekipa sinoć, da su to analizirali ljudi, mislim, otprilike tu je sve jasno, međutim, koga to zanima? Pa koliko je ljudi poginulo, recimo, u odnosu na ovaj broj u avionu u ovim događajima u Gazi? Da. Ništa se ne priča o tome. Koliko ljudi je poginulo u onim centrima, onim kulama 11. septembra? Ne, gotovo, prošlo voz. To je samo izgovor za neku drugu priču, potpuno nebitno koji je broj žrtava. Pa, to je samo, ja ubeđen sam da samo ove dve stvari, ko je tu jači i da, u stvari, da li jedna i druga strana procenjuju da, ja sam sad jači od tebe i sad je moment da krenem na tebe, košta će me svakako. To je procena, znaš, kad gledaš ono, možda je glupo poređenje, ali meni neodoljivo mi liči na to. Kad gledaš recimo onog leoparda na animalu koji u toku noći ulovi neku gazelu. I sad dok se on onako malo odmara da bi odvukao na drvo, pojavi se hijena i otme mu. E. Pazi, on je evidentno jači od nje. I kanđe, i zubi, i ovo i ono. Ali sa druge strane su najjače vilice u džungli, u savani. Da. On ne može da tu prođe neogreban. Može da se desi da odbrani gazelu, ali da mu ona recimo precvikuje neku kosku na nozi. Tako je. On je završio karijeru. Prema tome, ostavit će gazelu jer bit će i sutra nova ili možda to isto veče, jer ne želi da rizikuje. Sad, tu se negde merkaju i odmeravaju snage, koliko će da me košta to što ću da te eventualno bacim na kolena. Da li to može da se izvede konvencionalnim ratom? Ne misleći na one stare finte, konjica i ne znam šta. Naravno. To vrlo teško. Znači, tu mora da počne da se radi ono čega se svi plaše protekli 60-70 godina. I potpisuju se razni sporazumi o smanjenju, ne znam, ovoga, onoga, i sve to je lepo, i to je jedna šarada svojevrsna, ali ajde de, za obseniti prostotu nije loše. Ali, onaj ko bude smatrao da je u ovom trenutku do te mere nadmoćan, da bez, ali, prosto je nemoguće bez ozbiljnih posljedica po sebe, ali da te ozbiljne posljedice može ljudima koje predvodi, na čijem čelu, da predstavi kao, eto, desilo se, moralo je tako, koštalo je, ali smo s druge strane dobili kompenzaciju koja prevazilazi ovu štetu koju smo pretrpeli. E, ako onaj ko odluči da je to tako, taj će biti apsolutno u pravu za sve one koji ga podržavaju. To što objektivno istina je na strani Rusije u ovom slučaju. Koga je to uopšte interesuje? Postavljeno onih 10 pitanja, ne zna se ko je bolnije od strane Rusije. I se neko možda potrudio da odgovori. Bože me sačuvaj. Ja, meni je fascinantno da je NATO pakt uspeo bez, tako reći, bez ispaljenog metka, da se primakne onim granicama koje su Nemci imali 1939. pa i malo bolje. Za pola Poljske su bliži i za pola Ukrajine su bliži. Pa, to ti je... Znači, Nemci su krenuli iz gore pozicije 41. u napad. Pa dobro, ali pazi, to ti je, kako ti kažem... Kao što recimo, kad neko počne da mi osuđuje ponašanje srpske ili SR jugoslovenske vojske u onim događajima od 91. do 95. 6. tamo. Ali to čini Srbin, recimo, i prosto rafalno puca po Srbima. Ništa nije bilo dobro, zločini, genocid. Da, da, da. A ideja je, nemojte vi tamo da čistite svoje dvorište, odnosno čistite vi, a ja ću svoje. Ali samo jedna stvar fali, što oni tamo iz susednog dvorišta ne znaju šta je metla. Jer ne samo što mi pucamo na nas, nego oni podržavaju sve snage. E tako ti je to i ovde. Znači jednostavno, neka se raspadne Varšavski pakt i Istočni blok i ovo i ono, a eto, gle čuda, ovaj zapadni će da ostane homogen i čak i da se pojačava iz tog istočnog. Zašto se nisu raspala oba? Jer nema bipolarnog sveta, nema. Svi smo braća. Gens una sumus. Protok ljubavi, ljudi, kapitala, roba, ideja. Odlično. Ali zašto da ja rasturim svoju kuću sa idejom da ćeš i ti svoju, pa ćemo svi na poljanu, kad ono ti u taj materijal što je ostalo od moje kuće, cigle, blokove, ti preseliš, pa dozidaš još jedan sprat. Da. Mislim, i onda smo kao ortaci, sad ćemo se igramo i bit ćemo ravnopravni i ljubit ćemo se i svi će ljudi, braća, biti i, ne znam, Beethoven će napiše još jednu simfoniju. Nego takav je moment bio. Rusija je ta stvarno bila taj meda i toplišani u dečjem onom krevetiću. Yes. Na čelu je bio jedan čovjek koji je bio takav kakav je bio, koji nije zaslužio da vodi zem zadrugu, jer je to ozbiljna stvar, a ne Rusiju. E, sad se malo okrenula karta, sad to boli.
Baš to rekao onaj u onom filmu, a boli, pa mora da boli. Ne možeš ti svetsku silu, koja je čak i nadmoćnija u vojnom nekom smislu, po meni bar, ja nisam stručnjak za to, ali ljudi tvrde da je to tako. Ne možeš ti od nje da očekuješ, ne možeš da anesteziraš stotine miliona ljudi, očekujući da će da piju votku, da se smrzavaju po ulicama, ne znam, pevaju kaljinku i šta se, balalajke ove da im vise po pojasu. Ne, ima tamo malo i kozaka, ima i ovog i onog, a ima i ljudi koji su vrlo politički pismeni, koji su ljudi koji se ne busaju patriotizmom u grudi, ali sve vreme rade nešto za tu svoju zemlju i za taj svoj narod. Bane, čitam jedan naslov u novinama, ti si čovjek, sve, samo nisi naivan, mislim, lepe smo godine nakucali i ti ja. Jesala. Kaže, policija 3 godine sabotira istragu o paljenju ambasada. Sa glavnom pitanje, zašto bi policija sabotirala istragu o paljenju ambasada? Osim, ovo govorim špekulativno, ne kažem da se to desilo, da me neko ne razume pogrešno, osim ako nije i sama nešto čeprkala u tom pravcu. Pa ne znam da li si čitao da je, ja sam zaboravio sad ime čoveka koji je bio na čelu žandarmerije, pa je penzionisan. Osuo je drvlje i kamenje po tom pitanju na Veljovića. Vidio sam to. U tom trenutku Tadić je bio valjda u Rumuniji ili gde je bio, kao predsjednik države. Predsjednik vlade, pitaj Boga gde je bio, bio je verovatno neobavešten. Ministar policije Jočić je bio u bolnici. Praktično, žandarmerija i direktor policije su vodili akciju čitavu s tim što je nadređeni u toj situaciji bio Veljović kao direktor policije. Da. Ovo je čovjek koji su u penziju. Že nikada nisam dobio, kako je to rekao, nije gluplje, ali ajde uslovno go reći, besmislenije naređenje nego da povučem žandarmeriju kao obezbeđenje ispred tih ambasada, ne znam, američka, nemačka, hrvatska, koja se tu ošla. Jel da, kakav slučaj? I čovjek vapi, čak neki njegov pukovnik koji je sad, pa njemu podređen, zove i njega i Veljovića i kaže, ljudi, da li ste normalni? Mislim, ovde se dešava nešto, ja gledam kao da predvodim, ne znam, baletski ansambal Narodnog pozorišta. Alo, mi smo elitna jedinica. Naš osnovni posao je da to zaustavimo. Sad je to vrlo teško jer je krenulo da gori, a znaš kako kažu, u suvo gori i sirovo. Vrlo je teško kada desetine hiljada ljudi počne što da rade, to možeš da sprečavaš ako si pametan policajac u početku. Da, da, da. Minimum žrtava i na jednoj i na drugoj strani, svi smo mi građani Beograda i državljani Srbije, prema tome nije ideja da se pucaju lobanje na obe strane, pa sad ko više, ko manje. Ali jednostavno, naredba je naredba. On je progutao knedlu i povukao. Nikada niko nije pitao Veljovića za to. E sad je bilo objašnjenje zbog čega ćute ti čije su to ambasade bile. Pa se javio Marko Nicović koji, kakav god da je, da li je on malteški vitez, da li je mason, prason, a kako? Vijetnamac, mislim, Marcovac. Iluminat, laminat. Nije, čovjek svakako zna neke stvari. Mnoge. Tvrdi da Veljović vadi papir po papir. Treba im za ovoga, evo izvolite, aha. Pusti ambasadu, popravljena je ambasada, sve je to u redu. Nema veze što su, ne znam, ambasadore sa krova helikopterima evakuisali. Preživjeli smo, mala sramotica, ali samo od Veljovića saznao za tog i tog političara iz Srbije da je sklon tome i tome, tap, tap, evo mi ga dokument. Super, Veljoviću, neka si nas malo tu pomogu da nas zapale i šta ja znam, ali radiš svoj posao. E, sad je došlo do jednog vakuma, bar po tom bivšem komandantu žandarmerije, u kome je ovaj, da li neoprezno, da li pod pritiskom, podelio svu dokumentaciju koju ima. I sad, pošto je to trgovina, tu nema patriotizma, nema ovoga, nema onoga, trgovina je čisto u pitanju, sad više nema šta da mi daš. Ja nekako sećam se i onog ubistva Ranka Panića, koje je bilo, ako se ne varam, 2000, aj pomozi mi, je li bilo? Pa i to je tu negde bilo. 12. Ne, pardon, 8. 8. E, tako. Osme u oči Flipa, Tome i Vučića, yes. To je tad bilo. Dakle, to je koliko, 6 godina, se ne zna ko je. I interesantna stvar, jedino što se zna da je policajac to uradio i ne zna se ništa više od toga. I ovde se bojim da nije neka vrsta takve igre, znaš, ono da je neko naš to napravio ili bar doprineo da se to napravi, pa se zbog toga što bi zataškavali? Pa, da ti kažem, mislim, vrlo je moguće, ali kod nas mi smo tu sklonost ka aferama, ja, to je strana reč, to je neki zapadni proizvod afera, ali zove ga kako hoćeš. Izvinite. Mi smo to primenili polovično, kao i sve ostalo. Mi je otvorimo, ali nijednu ne zatvorimo. Koliko puta se desilo od ubistva pokojnog Neleta, koje je bilo ohaj odavno, pa do danas,
Gle čuda, baš u tom trenutku obezbeđenja, odnosno one kamere postavljene na ulazu u kafanu, u zgradu, ovde, onda, zatajile su i nisu radile. Gle čuda, čuvar je zaspao. Ili je bio odsutan, puklo mu slepo crevo, baš u tom momentu, u 11.48 i 2 sekunde. Mislim, to, sve se to tako radi da ti jednostavno ne možeš dođeš do toga. Ali zato, statistički gledano, policija fenomenalno radi. Smanjio se broj, ne znam, ovih dela i ovih i onih. Mislim, daš ti bolje od mene šta je statistika, ti si sve više da. Ti Prema tome, šta god... Sve više predmeta se drži po fiokama u svrhe ucene, a sve manje ide kod tužioca. Pa tako je, ali imaš i onu situaciju da nekoga vide da nešto krade iz kola, onda ga isprebijaju, on prizna za još 20 automobila koje nije ni vidio. I oni smatraju rešenim svih 21. Na sudu on odgovara za ono jedan auto koji je zaista obijao, ali se u policiji u statistici vodi 21 slučaj rešen. Da. Jer mi smo svoje uradili, a onda su korumpirani tužioci i pokvarene sudije uprskali stvar. Mislim, to su mnogo prljave igre, ali nažalost to gledaš, pa s vremenom ti prestane da ti podiže džigericu, znaš. Oguglaš i kažeš, ja mogu ili da se ubijem ili da ćutim. Da, mislim, živim tu, ne mogu da pobegnem, ne mogu da se teleportujem sada, a i tamo gde bi otišao, ko zna šta bi me eventualno dočekalo. Ali sasvim sigurno je to u pitanju. Pritom imaš recimo čoveka koji je do pre par meseci bio, ako se ne varam, 6 godina u cugu ministar policije. Je tako, to je Dačić. 6 godina u cugu. 6 godina u cugu. I sve su to njegovi kadrovi. I on je najbolji ministar policije, smenjuje ga Nebojša Stefanović i prvo što uradi 4-5 generala koji su kruna te policije, zbogom i doviđenja. Da. Da li to izaziva neku sumnju kod čoveka koji ne mora da bude deo sistema, ne mora da poznaje kako to funkcioniše, ko zašto odgovara, podređenost, nadređenost? Jer to je tako napravljeno. Evo, ti si čovek koji si sve samo, nisi onaj koji ne zna. Jer tebi jasna razlika između policije, uprave policije, odeljenja policije i, ne znam, odseka policije? Ime, lično ne nalazim nikakvu razliku. Ne, za tebe su to sve drugovi plavi, to je u redu, da. Ja to razumem. Ali to je tako napravljeno da ti nemaš pojma ko zašto odgovara, kao građanin. Da. Znaš, kao kad uđeš u opštinu, pa tamo imaš, ne znam, načelnika, zamenika, odseka, odeljenja za komunalno, ove, mislim, to je napravljeno da te razludi. To verovatno većina običnih policajaca ne kapira te finese. Pa, mislim, to hoću ti kažem, i gde god kreneš, on ti kaže, ne, to je izmešteno, u, ne znam, ovde, onde, a teoretski nadređeni, podređeni treba, mislim, kad počnu da te sluđuju, ti čak i ako si čovjek koji bi to mogao da istražiš, jednostavno gubiš motivaciju. Dižeš ruke jer shvataš da si uleteo u jednostavno vetrenjaču neku koja će te polomi, onako da te vrti u krug i nema efekta od toga. Znači, da. Nikada se neće saznati. Veljović će tvrditi da je taj general žandarmerijski koji je penzionisan umeđu vremenu, da je frustriran zato što nije došao na njegovo mesto, da mu, ne znam, podmeće iz, eto, profesionalne ljubomore. Tako je. Pokvaren je čovek. Naći će se. Ovaj će i dalje da kuka još jedno 2-3 puta u razmacima od po 5-6 meseci, izaći je članak o tome što je izašlo juče. Neko ko je nadležan kao ministar policije će da kaže, pa ljudi, znate vi kad je to bilo? Ja sam tad još uvek klikere igrao. Da. Otkud ja, bre, znam. Tačno tako. I na kraju će se u tim kadrovskim smenama reše izgubiti svaki trag. Da. I na kraju će da ti kaže, aman, bre. Sudbina. Pa je Obrenovac bio pod vodom, pa sram te bilo ti. Kakav si ti patriota, ti pitaš koju palio nemačku ambasadu ili američku. Tako je. A ovamo, ne znam, Srbija na kolenima, nije više do Tokija i Milvokija i, mislim, to su stare igre gledane puno puta, ali šta ćeš kad, mislim, igrao bi ja valcer, ali u mojoj zemlji kolo se igra i tu sam desan. Važi, druže moj, ajde, srećan ti rad. Hvala ti, druže, prijetno. Da, to tako, oće to tako. Dakle, čitam još neke naslove po novina, pa ne mogu verujem šta piše. Šule, hit, kao objavljen Informer, Šule, inače Dragan Šutanovac, Šule, poznati stočar sa Vračara, tamo je našao neku pašnjak, pa ovo, Šule napada vladu iz bazena na Halkidikiju, a vlada se grdna brani iz lavora. Ne, nego će na kraju vlada mu odgovori sa Sejšala, pa daj bre, kakve ovo zezanje, šta sad kao Šule živi luksuzno, a ovi iz vlade sede na panju. Ma, jao majko moja, kakve ovde, kakve gluposti se poturaju. I onda kaže, EU traži da zaratimo sa Rusima, to je najnovije, kao avion ruši Srbiju, bombastičan naslov, Evropa će uskoro zahtevati od nas da javno osudimo pritiske proruske pobunjenike koji su navodno srušili malezijski avion u Ukrajini i sad tu kao opet teške muke za našu vlast.
Onda kada on iz Obrenovca zavapi gde je meni kuće, on kaže čekaj, pusti, vidiš da imamo sad ovu frku veliku, kad prođe, strpi se malo, ne lipši magarče do zelene trave i tako, do 2018. kad ćemo zaista živjeti nešto bolje. Kad bi se zezali. Idemo na pauzu, sada smo ponovo za 5 minuta. Gnev Srbije. Snaga naroda.rs 361-5361. Pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije. Piše Rade iz Batočine. Bravo za ideju Duleta. Jeste ideja savršena za one koji su se kasnije uključili. Naš drug Dule je predložio da se nekako snađemo. Sad, ja ne znam do duše kako bi to izveli tehnički, ali ideja je fantastična. Da se najistočniji deo na najistočniji deo, to je jedan rog tamo u Đerdapskoj klisuri, stavi jedna ruka koja hrli prema Rusiji, vajarsko delo, neka ruka koja hrli prema Rusiji, a se na Krimu, koji je najzapadniji deo Rusije, još jedna takva ruka stavi, dakle, ruke koje hrle jedna prema drugoj. To ima veliku simboličku snagu, a Boga mi nije to ni nešto ekskluzivno, ni skupo, ni nedostižno. Moglo bi da bude veoma, veoma interesantno, nosi jednu visoku simboliku u sebi. Miloš kaže, braćo, svi smo deo sistema, materialističkog, političkog, ovog, onog. Jedno rešenje je izaći iz svakog sistema, ličnu kartu bez čipa moraš imati. Osamostalit se da ne zavisiš od plaćanja struje, vode, grejanja i svih državnih nameta, svoje seme saditi i gajiti, od svog rada na polju živeti, jedno tako nam je sloboda i nezavisnost zagarantovana. To je istina, ali nimalo lako to nije izvesti. Aha, dobro, Ljiljo, hvala ti, ako kaže nije poruka za čitanje. Ljilja mi poručuje ovako drugarski da manje lajem, dobro. Ovaj, možda si u pravu, možda bi trebalo ja pređem na drugu vrstu priče, nije nemoguće. Dakle, čitah malo štampu, one naslove današnje štampe, to je zaista, stvarno je za gledanje i za posmatranje kako se vinklo javno mnjenje, šta se izvodi sve ovde, kakve se predstave izvode, kakve priče se proturaju, to je strašno. Moram da kažem da me posebno ovako fascinira što je veliki brat, kogod on bio, nemam pojma ko je, ali veliki brat se savršeno stara da svako od naših političara bude savršeno ponižen. Savršeno ponižen. Već sam skretao pažnju na neke stvari. Kako se Dačić, recimo, sad se nagoni da se bori protiv socijalističkih zakona. Baš on, predsjednik socijalističke partije Srbije, da baš on bude zastupnik kapitalizma. Isto poniženje se spremilo i Vulinu. On mora, nisu mu dali da se bavi, ne znam, prosvetom ili ne znam ja čime. Ne, nego baš tamo gde će se najviše poniziti, gde će morati da brani kapitaliste protiv radnika. Baš to. Pre toga su ga mučili Kosovom, jer je on bio jedan od ljudi koji su zaista u jednom trenutku vrlo radikalno branili kosovske Srbe. Koji su motivi, to je drugo pitanje, ali zaista jeste radikalno branio kosovske Srbe, a onda je baš on bio taj koji mora da ih sabotira, da ih izmaltretira tamo. Fantastično. Evo ga Milenko na Skype-u. Alo Milenko. Alo. Zdravo. Pomaga Bog. Bog ti pomogao, gde si? Evo pa malo slušam vašu emisiju, u novu malo izmenjenu, ali dobro. Dragana zaslužila na odmor, a vi malo da radite što kažete. Ja još nisam zaslužio. Da radimo i mlađe od mare. Kad budem zaslužio, ja ću da idem. E pa to. Da. Ali što kažu, još treba da radimo. Dobro, mi smo još mladi, što kaže, i u duhu i ovako. Više u duhu. Pa ništa, evo da se nadovežem na prethodnog slušalca, ne znam kako se zove čovjek. Bane. Ja sam jedan od učesnika tog događaja u Beogradu kad je paljena ambasada i to. I ja sam kao inspektor radio u 29. novembru. I vidimo nove natpise po štampi. Te ovog generala što je došao vojno, u stvari on nije policijski general, taj Tešić je vojnik, oficir vojnik i tako da neke stvari čovjek, pravo kažem, lupa i neke gluposti svoje priča kako je on na čelo ovoga. Znate šta, velika razlika između policajca i vojnika, to je ogromna razlika. To odmah u startu da vam kažem, ja sam 27-28 godina proveo radeći u MUP-u i ali dobro, on čovjek piše, što kažu, svaki događaj piše svoju istoriju, on čovjek priča šta se dešavalo. Kad je bio tada general, što nije stao i rekao svom preposlednjom
nego danas piše kad je otišao u penziju i kad Tomi Jočiću ne može, mislim... Da. Dokle si bio u MUP-u? Pa mislim tog dana kada je bio, treba da kaže, da pozove. Znači tada su bile, što kažu, sredstva informisanja nisu toliko bila zatvorena. Treba da kaže ljudi izdaje i tako to. Cela istina oko ambasade, verujte mi da sam ja slušao i za pomaganje svojih kolega koje znam imenom i prezimenom tačno, kada je bio napad na prvi napad se desio na tursku ambasadu. Dečko je u redovnu uniformi, to je košulje od kratkih rukava i sa jednom palicom i 10 policajaca branio od 1000 ljudi kad su nagrnuli na tursku ambasadu. Tako da, to oko paljenja ambasada, pa evo pogledajte izveštaj, neka kažu i veštaci. Ambasada Amerike ne može se zapaliti tek tako baš s polja. Vidite sami tamo da je to beton, metal, lim. Postoje neke priče naših kolega koji su tu učestvovali posle toga kada je bilo ono sve smirivanje, da je ambasada nije gorela iz polja, nego gorela iznutra. Da. Da. Tako da neke stvari i neke činjenice mi tu nisu jasne, ali dobro, što kažu... Dobro, tebi možda činjenice... Što kaže, istorija se uvijek piše. Što se tiče tih događaja, znači bio sam očevidac i bio sam znači prisutan. Baš sam prisutan bio tu, slušao sam preko radio veze sve što se dešava i za pomaganje kolega koji su tražili pomoć. Međutim, tog dana je se nešto desilo, a šta se desilo, postoje tu stručnjaci koji će da vide šta je bilo i kako je bilo. Tako da, neke stvari ne idu sad pisati, pogotovo na tog generala Tešića. Pa dobro, ima i on svog putera na glavi, ne znam, mi znamo dobro ko je, šta je taj Tešić, tako da... Na kraju mu je pozvalo, pa čekaj, kako ti nije pozvalo, gospodine, kad tog dana nisi rekao svom pretpostavljam malo, gospodine, imam nagovešta da će se zapaliti ambasada, će od ovog. Većina tih učesnika, ljudi koji su bili na tom mitingu, je krenula prema hramu Svetog Save, tako da to je jedna grupa koja se odvojila, to su ljudi kojima je samo stavalo da naprave. Ko je dao naređenje? Milenko, ko je dao naređenje da se žandarmerija pomeri od ambasade? Od ambasada da se udalje. Slušajte, jednu komandu je tada imao Jočić, odnosno nastradao Jočić. Da. Znači, kome je preneo on ovlašćenje da komanduje sa žandarmerijom, pa znate šta? On sad priča kako je on ponižen i kako njegova žandarmerija. Slušajte, kad se radi akcija ili kad su neredi u velikom obimu, svi preuzimaju odgovornost, svaka jedinica ima svoju odgovornost. Tako da on priča neke nebuloze, te mi je zabranjen, te mi je rečeno, te moja jedinica nije. Na kraju krajeva, žandarmerija je uveče i uspostavila javni red i mir, to je razjurila te ljude koji su tamo pokušali da i dalje uđu. Nažalost, tu je izgubljen jedan život, znači da je jedan momak koji je ušao unutra, sad ali je ušao ili je ubijen, to se, ja mislim, nikada neće saznati. Nađen je čovjek izgore. Milenko, reci mi, evo, prosto da te pitam, da mi zadovoljiš ljubopitstvo, ako možeš, ako ne, nije važno. Jesi bio prisutan na onom mitingu kad je ubijen Ranko Panić? Tada sam bio prisutan, i to se desilo u ovoj ulici dole, ja mislim, negde oko Doma omladine. Na toj raskrsnici praktično? Molim? Na toj raskrsnici kod Doma omladine, praktično se tu desilo. Jeste. Međutim, u prvom mahu kada je gospodin Vučić govori, kada su govorili ovi iz Srpske napredne stranke, tada je bila radikalna stranka, desila se gužva tamo, sad da li je došlo do kontakta između policije i demonstranata, to još niko ne zna. Međutim, kažu nezvanično, postoje kamere koje su snimale, ja mislim da u tom delu ima koje je snimao, taj nesretni Panić je sad, kako kažu, nastradao od pucanja sreva, od udarca, tako da ne znam šta veštaci kažu. Na kraju je kao ispostavljeno da je to žandarmerija, da su to ljudi koji su radili žandarmerije iz Niša. A sad, ko će to ustanoviti? Znate šta, imalo je na tom mitingu je mnogo ljudi bilo, mnogo žandarmerije, mnogo policije, mnogo ljudi u civilu koji su radili kao policajci. Tako da, veruj mi, Milane, da mnoge stvari me nerviraju kad počne neko da priča neke nebuloze koji uopšte nije ni učestvovao. Taj Tešić, ako tog dana nije ni učestvovao, nije slušao, neka uzme radio vezu, nek čuješ kako se dogovarali, kako je radilo i kako je, ko je zapomagao i ko je tražio pomoć od policije. Jel se to snima? Znači, nije to samo tako pričalo. Jel se to snima, Milenko? Molim? Jel se to snima, Milenko, ti razgovori? Jel ostaju... A snima se, sad koliko ostaje, koliko je to tužac tražio, taj snimak bi trebao da ostaje dugo. Ne znam sad koliko, godinu, dve dana treba da bude ti... Svaki razgovor preko radio uviđaja se snima, to je bez daljnjeg, nema to. Da, ne, drugačije ne bi bilo moguće, jer onda... ili pismeno, ili da se snima, ne, zašto bi ti sad, svako može kaže... Ne, definitivno se snima, znači 24 časa se snima svaki razgovor preko radio uređaja, preko radio stanice, tako da to nije problem nikakav. Ja sad, da li je tužilaštvo, da li je sud uzeo taj kobni snimak,
tadašnjeg događaja, baš paljenje ambasade, ali ja vam kažem, više on priča nepovezano. Prvo je kao zapaljena američka i nemačka ambasada, nije tačno. Prvo je napadnuta turska ambasada, zato što je bila najbliža mjesto događaja, odnosno mitinga tu. Same date da je ona sama na uglu Kneza Miloša i sad koja je to ulica mala, ne mogu setiti, turska ambasada. Nekadašnji proletarskih brigada, a sad se zove valjda brigada, Trunska. Znači, to je prvi put je ta ambasada napadnuta. I onda su ljudi koji su bili tamo, koji su bili u obezbeđenju, security, odnosno koji su obezbeđivali sami miting, su pomogli toj policiji da ih masa ne napada, jer su vidjeli da su ovo ljudi u običnoj uniformi, pozornici. Nisu ni bili obučeni u šlemove ili pancire kao što ima žandarmerija. Nažalost, ja ću uvijek da stane na stranu običnog pozornika, jer taj mučeni pozornik nosi tu uniformu 15 godina i nosi tu palicu koja je već, što kažu, istrošena od stajanja, ne od korištenja. Tako da neke priče i... Pa lepo je na kraju Tešić kad su izašli kameri, pa zašto nema pozornih kamera, pa da mu pomogne, nego u običnoj uniformi tamo brani ambasadu. Tim momcima koji su branili ambasadu tursku u tom momentu, tih desetak ljudi, treba odati svako priznanje. Jer su uspjeli da jesu s pomoć ovih redara koji su radili da odbrane i da sačuvaju ambasadu. Znači, te momke treba nagraditi, a to se znaju, tačno se znaju imena i prezimena koji radi o tim. A ne pričati sad priče. Lako je pa znate Milane, lako je sesti u hamer i krenuti na masu sa ispaljivanje suzavaca i to i razjuriti. Je tako? Tako je, teško je stajati u kratkim rukavima. Treba da budemo samo realni i ono što kažu, koliko možemo da budemo korektni, da ispričamo tačnu priču. Znači. Da. E sad, ko je kočio, što kažu, ko je vozio pod ručnom, neka ustanove sve, imaju tu institucije. E sad, okrivljivati sadašnjeg Nešu Stefanovića, mislim, i to je nebuloza. Dečko je bio na sasvim... Da, jasno. Pa mislim, kakve to veze ima? Mislim, čovjek, ja kao što kažu, bivši profesionalac, policajac, ne mogu da optužim ni jednog ministra policije, ali on ima svoje nadređene koji mu prenose šta se radi. A Stefanović optuživati ili sad pričati kako on sad mora i tako to, mislim, šta, čovjek kada je bio dečko, možda je studirao, možda je u tom vremenu, ne znam koliko imao godina otprilike, ne pojma. Milenko, hvala lepo na ovom javljanju. Ništa, svako vrlo dobro, fina želim priča, pozdrav od nas, ljudi odavde iz Johannesburga, pa ako Boga kad se vidimo, pa pričamo dalje. Da će Bog, živio nam. Prijetno. Dobar dan. Pomože Bog, što koji? Bog ti pomogao. Ja onako malo se uključim, onako sa trane, pošto sam zapamtio detalje. Sve se to događalo dok su dole šiptarski fašisti i nacisti palili srpske pravoslavne bogomolje. Tako. Da. E sad, vrli predsjednik Tadići je pobjegao u Rumuniju tamo. Otišao u posjetu. Tako je. Trebao je da bude na mitingu koji je organizovan, pa je miting otvorio Vojislav doktor Koštunica, tako? Tako je. E, za to vreme se pripremalo, ali gledao sam, znači ekipe su bile razne koje su prvo olupale trafike i pljačka. Pa su onda krenuli onako đuture, pošto je Koštunica pozvao da odu u hram, kao po starom običaju da preda nadleštvo Bogu, pa neka on, što kaže, rešava njegova zaduženja, mislim, Koštuničina. I sad, ono što mi isto ostalo u sećanju, pre nego što je počeo miting jedno 2 sata i ona događanja posle, upalim ja TV mali ekran i B92, pošto je to je, mislim, američka ambasada je blizu mene. I sad gledam. Kamera preko puta američke ambasade, znači fokusira američku ambasadu. Tamo se ništa ne dešava, imaš dosta žandarmerije, policije i poneki civila, to je znači iz obezbeđenja su ovi bili. I sad ja gledam zašto ta kamera baš tu fokusira na 2 sata pre mitinga i ništa se ne dešava, niko ništa ne komentariše. Odem ja i na miting. I kad sam se vraćao, gledam šta se radi. Znači, tačno se odvojila grupa koja je otišla na ambasadu američku. Turska ambasada je odmah tu gdje bio miting, pa je se to događalo, što kaže, za vreme i policija je to uspjela da spreči, jer ona nije bila u planu za paljenje. Gledam, ona masa sišla dole, lepo oprljila sve one trafike.
I posle čujem, vidim, dolaze oni hameri i svašta se događa. Opet gledam B-92 koji i dalje, znači sat ima, sa istog mesta fokusira američku ambasadu, gori je američka ambasada. E sad nisam znao za Nemačku, to sam posle čuo da je i ona, što kaže, usputno i ona rešavana. Ali za isto to vreme, dole u Nišu se pali muslimanska džamija i ovde u Beogradu. Isto tako, volšebno policija morala da se povuče, znači po naređenju. Koliko znam, ovaj ministar policije bio u bolnici, tako? Da. Znači, ministar odbrane bio čuveni Šule. Sad ne treba mnogo biti pametan gde se Šule školovo, zna se, u Budimpešti. Da, bome. Kao i mnoge dosmanlije. I koga je doveo na mesto ministra odbrane, a nije video vojsku, nije služio vojsku, ni on, ni današnji premijer i mnogi drugi. I sve to, kad onako čovjek malo počne da sabira, znači, ne, da se ne lažemo, sve je bilo isplanirano do detalja. Jer, da nije bilo mitinga, da nije bilo paljenja ambasade, da nije bilo paljenja džamije, šta bi moralo da ide u svetski etar, BBC i ovaj Sky News, kako se zove, da. Tako? Znači, moralo bi da ide dole snima kako šiptarski teroristi, fašisti, nacisti, kako god da ih nazoveš, ne možeš da pogrešiš, ruše, lome krstove, pale hramove srpske pravoslavne, odande narod masovno beži, tamo se dešavalo svoje. Znači, to bi moralo da ode kao udar na vest. A da li je to odgovaralo tadašnjoj jedinoj super sili koja sve to lepo isplanirala? Pa nije joj odgovaralo. Znači, moralo je da se pokrije nečim, a pokrilo se mitingom, pokrilo se pokušajem paljenja turske ambasade, paljenjem američke i nemačke ambasade, paljenjem muslimanske i džamije u Nišu i u Beogradu, i to su bile glavne vesti. Znači, ovo drugo, onako, malo su pretrčali, je to tek... Tako je. Prema tome, to je ono što kaže faktičko stanje. Da se ne lažemo. Iza toga stoji američka ambasada i stoji CIA koja je to sve isplanirala. Može priča ko šta hoće. Glavno komandujući je bio Šule. U to smijem da se zakunem. A sad bi se ja malo vratio na tvoj uvod. Pošto mi se svidio ono kad se to desilo. Znači kad je avion pao. Tog momenta izlazi Obama, znači i ovaj CNN i BBC, znači direktno, ista šema, isti scenario i ista režija, optužuje Rusiju. Mislim, odmah mi je bilo sve jasno. Šta sve iza toga stoji? E sad, putnike niko ne pominje, znači oni su kolateralna šteta, ali ima tu još nešto. Među putnicima je bilo negde oko 100 vrhunskih stručnjaka za borbu protiv SIDA, koji su išli na neki kongres, ja sad ne znam gde, da li u Manili ili gde je trebalo, znači, kongres da se održi ili treba da se održi, kako se boriti protiv opake bolesti SIDA. Da li to odgovara farmaceutskoj mafiji? Pa ne odgovara. Drugo, čime su ga to takozvani proruski separatisti oborili? Ragastojima, praćkama. Oni nemaju buk. Oni imaju one rakete što se ispaljuju sa ramena, da strela ili već kako se zove, a to su našli u magazinima ukrajinske vojske, ono što su opleli. Tako da je sve i suviše jasno, i suviše prozirno. Naravno, ima ko mora da proguta, a to je Angela Merkel i ovi ostali. Mislim, jeza im je to teško da se koprcaju. E sad, dok će moći da se koprcaju, vidjet ćemo. Ali oni su udarili na sebi ravnog. Sa šta će se onda, lepo si rekao, ovi imaju ta dva medija koja žare i pale svetom. Jel, smatra se, eto, to su oni. I naravno, Kristijan Amarpur, nama dobro poznata,
ono izdešavanje što se sve događalo u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, naš osvedočeni prijatelj, po znacima navoda, i šta se dalje događa. Znači, sve ide protiv Rusije. Znači, ne pominju se, uglavnom se prati se onako usput, ali Putin, Putin, Putin. Ne treba biti mnogo pametan pa zaključiti šta se stoji iza toga, a nešto mi sad promače što sam hteo da kažem i isto je drugo. Ali ni jedan moment nisu trošili. Znači, ni jedan moment da pokažu šta se događa tada u Ukrajini. Kako je moguće da taj avion ide tom maršrutom, a zna se da se tamo bio bitke, zna se tamo da su rušeni ovi ukrajinski supersonični avioni i onaj An-26 i šta. Šta je taj avion tražio tim koridorom? Koga je poslao i zašto? E sad ovaj Holanđanin, predsjednik holandske vlade, koliko vidim, on se nešto zainteresio, ali meni to sve opet liči na opasnu glumu. On traži međunarodnu istragu, to je sad vidim i Savet bezbednosti kao usvojilo. Normalno, da će ovi iz Malezije da kažu istinu, ali ja mislim ipak, pošto su to Rusi našli, mislim Rusi iz Ukrajine, te crne kutije, da su one već presnimane. Tako da ovi neće imati baš puno prostora za laž. Ali pitanje je gde će se plasirati istina? Preko CNN-a i BBC-a nema šanse. Upravo to, pa bitka se vodi u medijskom prostoru. Tako. Ovi što su bacili kašiku, oni bacili. Za njih više spasa nema. Jer, pazi, Sjedinjene Države nemaju drugu alternativu za opstanak, a zna se da gde je Putin išao u to vreme, šta se dešavalo, znači osniva se ova banka BRICS-a za razvoj, gde su pohranjene ogromne pare. Znači, jednostavno, MMF ide u zapećak, a zna se da odavno i Rusija, i Kina, i mnogi Indija, Brazil, da se oslobađaju dolara kukuge. I sad, pošto je to 46. godine, 47. slagaće se, donešena odluka u Ujedinjenim nacijama gde se priznaje dolar kao svetska moneta. I Amerika odatle crpi, što kaže, do dana današnjeg taj kapital neizmerno i nekontrolisano. Ako dolar ode sa scene, a odlazi i Evropska unija se oslobađa, mada i ovaj euro je, što kaže, ono, problematičan, šta će oni sa tolikim papirom? Da će da ga lože, šta će da mu radi? Tako da, za mene sve jasno. Ne treba nekom da mi sad taj CNN i BBC pričaju šta hoće. To su priče za malu decu. Očigledno je da SAD kidiše na Rusiju, da Evropska unija uvede sankcije. A šta može Evropska unija da uvede sankcije? Šta? Zabranit će svojim firmama da rade u Rusiji? Pa kome će da naškode? Rusiji ili sebi? A ovako je besposlica, kako se to zove, recesija u Evropi, samo taka, nezaposlenost i nezadovoljstvo. Znači, Amerika hoće jednim udarcem da ubije dve, tri muve. I Rusiju, i Evropsku uniju, a i Nemačku je pružila opasan otpor kad je najurila onog iz američke ambasade koji je špionirao. Tako da, čekam, što kaže, da vidim. Sad kad se bude izvršila istraga, šta će se objaviti? Mada nemam ni malo, što kaže, nisam ni malo optimista da će nešto da se kaže. A ako se bude neko usudio da kaže istinu, to CNN i BBC neće objaviti nikad. Upravo se radi o tome. Ja sa time počeo emisiju da Rusija ne može da dobije medijsku bitku na zapadu. Ali pazi, Rusija sad ima svoj medijski prostor i svoje medijske kuće. Ne znam da li si gledao Palmu Plus, onaj film. Da? O vakcinama i ostalo. To bi trebao da pogledaš. Film traje negde oko 2 sata. I vrlo je poučan. Drugo,
Za mene ne mnogo, pazi, ima novina koje ja nisam znao, ali nema pretjerano mnogo novina. Šta se stoji iza tih vakcina za decu i odrasle? Šta sve stoji iza svih događaja? Znači, ljudi govore imenom, prezimenom, likom, govore istinu, pominju Rockefellera, pominju ove Rothschilde, ne znam, već te članove svjetske vlade u senci. Znači, sve je isplanirano. E sad je pitanje koliko ćemo mi moći da vrckamo da nam s oproštenjem ne bi ušlo od pozadi, ali može da se uradi ono što su do sada radili. Mi osuđujemo zločin, pa kogod da ga je počinio, ali ne imenovati nikoga jer mi ne znamo tačno ko je. Čekamo međunarodnu istragu, ali istinito. I sad pazi, sad zavisi da li ovi to smeju, mogu da kažu. Sad to mnogo toga ima upitnoga. I tako, Milanče, želim ti sve najbolje, super ti je. Teme su ti, boli glava, prave, edukativne. Nadam se, što kaže, da će da čuje što više ljudi. Malo ovaj narod mora da se probudi, da počne malo da misli. To nije jednostavno. Ono ti je prvo bilo briljantno, ono što si ispričao priču o američkoj ambasadi i ono, to je, ja isto mislim da je to srž stvari. Pazi, ko danas se sećam? Znači, sećam se svakog detalja, nisam hteo mnogo da dužim. Ali, ovo što sam ti ispričao, znači, to je moje sećanje i B-92, koji je, zna se, od pre 5. oktobra sve šta je radio, čime se bavio, znači medijskim putem su oni došli na vlast. I medijskim putem su oni ovde mračili i smračili nam do Balčaka. Da, tako je. I to ti je. Hvala to. Ti. Ajde, svako dobro. Hvala. I sve najbolje. Živo, prijatno. Piše nam Goran, najčudnije na tom mitingu kad je poginuo Panić je što su organizatori mitinga odugovlačili da se krene prema televiziji kako je bilo predviđeno. Dali su da se svaki mesni odbor oglasi Sabine. To je beskrajno trajalo i miting je počeo da se osipa. Tada mi je već bilo sumnjivo jer je miting trebalo da traje jedan sat pa da se krene u šetnju. Na što se čekao? Biće da su 2008. godine, mislim da je to bilo, biće da su i Niković i Vučić već tada bili u debelim odnosima sa Evropejcima i da je to bio još jedan od onih mitinga koji treba da isisaju energiju iz učesnika, a ne da artikulišu. Tako ja mislim. Jer mnogo puta sam to već gledao kako se to radi, a mislim da su oni već tad bili u talu sa Evropom. Kada je paljena američka ambasada, kaže Branimir, bio sam prisutan, pažljivo sam posmatrao. Momci su, koji su palili, bili su obučeni i veoma vešti. Neko ih je odlično pripremio. Da. Čekajmo šta nam kaže Mićo Petlić, jedna dugačka poruka. Znači posao za hiljade srpskih građevinara u Rusiji od 2018. godine, ne lipši magače do zelene trave. To će se dešavati ovde. Znači, sve se ugovaraju neki poslovi na dugom štapu, ništa nema danas. Jer filozofija zvanična je, moramo prvo malo da se mučimo, nekoliko godina, da nam bude gore, da bi nam posle bilo bolje. Da će nam od goreg biti bolje, imamo reč Aleksandra Vučića, čovjeka koji nikad nije slagao po sobstvenom mišljenju, a inače, skoro smo mu nabrojali ovde čak 34 ili 5 predizbornih obećanja i drugih obećanja koje nije ispunio. Šta tek rade oni koji lažu, to je ozbiljno pitanje. Kad ovi koji ne lažu to rade, onda stvarno veliko pitanje. Dakle, naš dobar život treba da otpočne negde 2016. s tim što mislim da će biti odložen zbog malog interesovanja, pa će biti prebačeno u 2018. I sami vidite šta ide. Smanjenje plata i penzija za 10%. Zašto? Pa navodno da bi se otplaćivali dugovi. Zatim, zaustavljanje odliva novca u preduzeće u restrukturiranju u Železaru i Srbijagas. Drugim rečima, ispada da je to najveći problem. Nije problem hiljade Audija, nije problem hipertrofirana javna uprava, nije problem privilegije, luksuz, pljačka, provizije, javne nabavke, ništa nije problem, problem su Železara i Srbijagas.
tu se odliva naša lova, ako niste znali, nisu nas opljačkali. Pazite, iz zemlje iz koje je izneseno 50 milijardi dolara i koja svake godine ima trgovinski deficit od 5 do 7 milijardi dolara. Tu pričati da je problem Srbija gas i Željezara, to je zavlačenje za Golaš planinu. To je priča za malu decu, od toga nema ništa, mislim, to, ali lepo zvuči, onako prijemčivo. Tako da, zatim kaže suzbijanje sive ekonomije. Ajde se kladimo kako će izgledati to suzbijanje sive ekonomije. To će izgledati tako što će početi da jure one što sa kartona nešto prodaju. To će biti njihova borba protiv sive ekonomije. A što se tiče one krupne sive ekonomije koja se, pa ona je u veliku sprezi sa državom, neće oni granu na kojoj sede seći. Oni ne mogu da krupne sive ekonomiste, da tako kažem, ne mogu njih da gone, jer oni su finansijeri partija, na kraju kraja, ko zna za koje obaveštene službe su prikopčani i tako dalje, oni su nedodirljivi. Ko onda ostaje? Sitna boranija. Efekat nula. Više ljudi na birovu, više siromašnih i tako dalje. To će biti efekti ovoga. Zatim, kaže, smanjenje javnog sektora po 20.000 otkaza godišnje. Nema potrebe. Javni sektor gubi 20.000 godišnje odlaskom u penziju. Prema tome, neće niko biti otpuštan. Prosto će se registrovati da 20.000 ljudi otišu u penziju i onda će to slaviti kao svoj veliki uspeh. Uspeli smo, smanjimo za 20.000. Još jedna prevarna radnja će biti. Vi pogledajte, ima 780-800.000 zaposlenih u javnom sektoru. Neka rade prosečno 40 godina, a ne rade ni 35. To je 20.000 godišnje, možda i više. To odlazi u penziju prirodnim tokom stvari. Čemu oni pričaju? To je zamajavanje, još jedno. I, kaže, profesionalizacija javnih preduzeća. E, to ne mogu da iščekam. Da vidim kako će to da urade. Živ nisam, jer vlast svakako neće gubiti kontrolu nad javnim preduzećima. A to neće moći preko profesionalnog menadžmenta, nego samo preko partijskih kadrova. Ima dve godine kako su počeli da baju o profesionalizaciji, o konkursima. Mi ćemo preko konkursa, mi ćemo ovako, mi ćemo... Je li čuo neko od vas neki završen konkurs? Jesu oni bili raspisani, to je tačno. Ja znam bar za nekoliko otprilike u ovo doba ili nešto ranije, 2013. I nijedan nije završen nikad. Probali su sve moguće fazone. Znam za slučajeve kad su ljudima na pogrešnu adresu slali pozive za razgovor, pa su ih onda kao, pa niste došli na razgovor i tako. Pa jao, nismo znali da niste na toj adresi, neko je pogrešio. I te stvari. To već pokazuje kakva crna profesionalizacija. Kakva crna? Pa da li može postoji država u kojoj će šef javnog preduzeća da bude profesionalan i odgovoran, a vlada neprofesionalna i neodgovorna? Mislite da je to moguće? To su vrlo naivne pretpostavke. Prema tome, sve ove mere koje će se preduzeti, preduzeće se sa ovim ciljima. Prvi cilj, da vladajuća kamarila sačuva sve svoje privilegije, neće se odreći jednog Audija u opštoj obaveštenji, pričaće da su se odrekli, a lagaće, da vladajuća kamarila prikrije svoje para troškove postojanja. Drugim rečima, imaćete situaciju i nikad nećete saznati koliko se troši na održavanje hordi automobila, koliko se potroši na krda mobilnih telefona, koliko se potroši na razne druge reprezentacije, 300 čuda, to nikad nećemo saznati. To očigledno nije problem. Problem su plate i penzije, zato i treba smanjiti. Treba otpustiti radnike u preduzećima u restrukturiranju, jer oni su problem. Dakle, opet nisu problem Audi, helikopteri, avioni, kamioni, ništa to nije problem. Na tome ne treba se štedi, nego treba se štedi na ovoj sitnoj borani. Ovo su duboko antinarodne, a da ne govorim i anticivilizacijske mere. Ovo što se dešava, nikakve veze sa štednjom nema. Ovo je dalje preraspoređivanje društvenog kapitala i moći. Samo se na to svodi ova priča, nikakve druge veze nema. Oni bi kredite lasno mogli da vraćaju, da niko... Pa evo, pogledajte samo koliko su vas oprli za 14 godina, 13 godina. Uzmite papir i olovku, evo, banalno. 50 milijardi izneseno iz zemlje, 7.000 po glavi stanovnika.
vaša tročlana porodica je otpravljena za 20.000 evra. Zatim, svake godine je trgovinski deficit u proseku, govoreći oko 800 evra po glavi stanovnika. Za 14 godina 12.000 evra. Svako od vas, vaša tročlana porodica 36.000. O evrima govorim. Sagledajte kako su vas ispraznili, gde su vaša radna mesta, gde išta. Da li ova današnja vlada ima diskontinuitet sa prethodnim vladama? Ne. Samim tim što nema diskontinuitet, ona je saučesnik ono što se desilo. Nema vađenja, ovi su to uradili loše, pa i vi to isto radite. Šta sad, postoji dobra privatizacija? Pa privatizacija je drugo ime za pljačku, ne postoji dobra pljačka. Pljačka je pljačka. Vi ste odrpali narodno i hoćete i dalje drpate narodno, ali hoćete poštenije. Pa kako može poštenije da se uzme tuđe? Postoji pošten način da se uzme tuđe? Ne postoji. Znači, sve je jedna ista priča. Samo ta priča sad treba dobije neki kao šatro, mi smo pošteni oblik. To su gluposti. To se neće dogoditi. Ovo je pljačkaška priča i takva će ostati do posljednjeg trenutka dok se ne promeni politički sistem. Ovde će se opet sve nasiroti, ali vidjet ćete. Pošto su sve mere falš i veoma loše, gledajte šta će se dogoditi, već za 6 meseci ćete vidjeti da nije dovoljno smanjiti plate i penzije za 10%, nego mora se smanjiti za još 10%. Da nije dovoljno struja poskupi 56%, kao što su najavili, nego da će morati poskupi još 50%. A sa njom i sve drugo. Vaša kupovna moć i moja sa vašom kupovnom moći će uproleće opasti za bar 30% u odnosu na ovo što danas, a već ste danas siromašni. Ekipa koja jaši Srbiju, evropska ekipa, neće biti ni za cvonjak siromašnija. Jorgovanka Tabaković će i dalje imati 5.500 evra platu, a njen regres za godišnji odmor je srpski san. Dakle, dobit će negde 3.500 evra za regres. Pogledajte samo zašto se, oko čega se bitka vodi. Bitka se vodi oko toga da oni sačuvaju sve to što imaju. I mi treba platimo ceh za to. Mi treba da izdržimo, da nam se smanji kupovna moć, da nam deca budu gladnija, da ne mogu se školuju, da ne možemo se lečimo. Sve zato da bi kamarila mogla još neko vreme pustoši. To je smisao svih ovih mera. Ko to drugačije razume, taj uopšte nije razumeo kako funkcioniše ni ovaj politički sistem, ni ova ekipa. Ono što je poslednji zadatak ove ekipe, ja čvrsto stojim iza toga, više puta sam govorio, a vi pratite šta se dešava i vidjet ćete kako se stvari odvijaju. Poslednji cilj je vaša lična imovina. Ne privatna svojina. Ja ne znam koliko pravite razliku između toga. Privatna svojina je ono pomoću čega se stiče prihod. Dakle, jedan stan može biti privatna svojina ukoliko ga iznajmljujete pa od njega vučete neki prihod. Taj isti stan nije privatna svojina, ako od njega nemate prihode, onda je lična svojina. Vaša lična svojina je kuća, vaša lična svojina je TV i tako dalje, a privatna svojina je vaša mašina kojom zarađujete nešto. Poslednji napad neće biti na privatnu svojinu. Poslednji napad će biti na ličnu svojinu. Moraju da vam uzmu stanove, pošto i prethodno isprazne od tehnike, na kraju moraju da vam uzmu stanove. Problem je što neće imati kome prodaju te stanove, ali dovoljno je što vi više nećete biti unutra i bit ćete pa malo manje od kmeta. Jer kmet je ipak nešto lične svojine imao, doduše nije imao u velikom obimu, bit ćete nešto malo manje od kmeta, nešto više od roba ili tako nekako. To je ono što je cilj ovih usrećitelja, koji foliraju ovde i dobro znaju da lažu. Nijedan od njih ne bi seo na poligraf. Nijedan od njih ne bi, niti novinar na konferenciji za štampu. Mislite, sme neko pita, dobro, a šta si ono rekao pre 6 meseci? U onom medija centru kad drže konferencije za štampu, dođe gomile novinara, niko tu ne misli ništa im da pita. I svi snime isto, mogo bi jedan da snimi za sve, nema tu veze nikakve. Ali svi moraju da budu pobrojene, su došli na poklonjenje. Zašto? Pa niko ništa ne pita ozbiljno.
glavna pitanja se svode na ono kada mislite će reforme biti okončane, a ne šta si pričao pre 6 mjeseci, šta si pričao pre godinu ili dve. Zašto nisi pokazao ugovor sa Etihadom ili Fiatom? To niko ne sme pita, svi se prave da to ne postoji. Opšta priča, znači svi se prave da to ne postoji, svi se prave ludi. Po tome, ako ništa drugo, znate, ako ste častan čovjek, ako je sve drugo sumnjivo, možda ste uspešni, možda ste pametni, ali ako ste častan čovjek, vi ćete dozvoliti slobodno pitanje. Vi uvek imate mogućnost, ako se neko pita nešto neprijatno, uvek imate mogućnost da kažete, pa, ne znam, odgovorit ću vam za 3 dana i tako dalje. Ne, ovde se čak i ne postavljaju pitanje. To pokazuje da nisu u pitanju časni ljudi. Častan čovjek ne bi bežao od toga. Zašto? Zašto bi bežao? A možda zato što častan čovjek ne priča danas jedno, sutra drugo. Možda je to malo problem. No, bilo kako bilo, ja moram na jednu pauzu jer ovde je, ja mislim, 60 stepeni u ovom studiju, pa tako malo ranije idem na pauzu, oprostite. Gnev Srbije, snaga naroda, tačka RS, 361 5361, pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije, dakle nismo raščivijali do kraja šta se desilo, osnovno kako bismo bez informacije raščivijali, šta se izdešavalo one noći kad su paljene ambasade, to je vrlo interesantna priča, ali ako me nešto iskustvo u životu naučilo, to je da se ništa ne dešava spontano, odnosno da neki stepen organizacije mora postoji čak i za budalaštinu. Tako se meni čini, tako čita život mi tako to me učio. E, otuđi smo se, kaže Gora, načisto kako ste svi vi zajedno. Dobro, hvala. Ovo na radio je trenutno repriza. Jeste, jeste, Gorane, repriza je trenutno. Dakle, neki stepen, to sam već i pričao, ali vrlo važno je se ovo razume za one koji su novi slušalci ili slušaju ovom terminu koji inače nije moj. Stepen propadanja jedne države, jedne nacije je nemoguć u ovom obimu koji se desio, spontano je nemoguć. Ne postoji mehanizam da se jedan narod, jedna kultura, nacija, šta god hoćete, ekonomija, privreda, da se uruše ovako spontano. To je nemoguće. Dakle, mora da postoji plan. Ja nisam pristajica teorija zavere i uopšte 5 para ne dajem za to. Međutim, jasno mi je da i u zbegu postoji neka privreda. U ratu, kad ljudi beže, pa postoji neka privreda. Imali smo ovde rat 99. godine i sve manje više funkcionisalo. Ono što danas ne može da radi iz nekih evropskih razloga, da vidite, čuda sasvim je dobro radilo iz nekih drugih razloga. 99. godine pod bombama. Ovo sistematsko lupavanje države, nacije i svega ovoga nije spontano, nije slučajno i samo je pitanje šta je konačni cilj. Šta je konačni cilj? Dakle, konačni cilj, osim što je otimanje lične imovine, ne mogu da budem pametan šta hoće sa Srbima, šta je konačni cilj. Hoće da nas pobiju, da nas rasele, jer vi kad ostanete bez stana, bez posla, šta vam ostaje? Pasuš u ruki i napolje. Šta drugo može vam ostane? Samo to. Nemate gde. Ili da skapate. Odlučite lepo da legnete i da skapate. Može i tako, ali ne verujem da ste to imali u planu. Prema tome, ostaje veliko pitanje šta je konačni cilj. Da li raseljavanje Srba, uništavanje Srba, ne znam ja šta. To što će neki Srbi iz cele te operacije ili bivši Srbi biti bogatiji kad se sve to završi, pa će moći da biraju neku odgovarajuću destinaciju gde će moći provesti ostatak života sa svojim decom, to je drugo pitanje. Izvođači radova su definitivno Srbija, ali veliki plan nije napravljen u Srbiji i to je prilično očigledno. Počeh emisiju sa tim kako naši gospodari, naš veliki brat, savršeno vlada upravo jednom izvrnutom stvari, ponižava bivše nacionaliste da budu evropejci i bivše borce za radnike da budu razbijači radničkih prava i tako dalje i tako dalje. I to je nešto nevjerojatno, šta je u prirodi konvertita.
modernog zapadnjaka evropejca nikako ne treba razdvajati od poturčenjaka iz nekog ranijeg perioda. Promjena stava prema naciji, prema svemu tome, dovodi do promjene vere, a ne obrnuto. To nije očigledno na prvi pogled. Čini se kao da su neka verska pitanja bila i u 16. i 17. veku neka verska pitanja bila po sredi, međutim ne. Čovjek kad ispadne iz nacije, on ispoji svega što ta nacija baštini, što je znači, što je njena kultura, tradicija, običaj. Današnji Evropejci, kao i svi konvertiti, su spremni na vrlo ozbiljne stvari. Pogledajte šta su nam radila razna braća konvertiti kroz istoriju, tu mislim na pokatoličene Srbe, na Srbe koji su prešli u islam. Pogledajte šta su nam radili kroz istoriju. Zašto mislite da su ovi spremni na manje? Meni se čini da su ovi spremni na isto. Na potpuno iste stvari su spremni. Gotovo da sam siguran. Ne vjerujem da su sad oni kao nešto obzirniji prema nama nego što su to bili pokatolični Srbi ili Srbi koji su prešli islam. Nego nama tako ne izgleda. I sad, tu je ono psihološki problem kod nas postoji. Kada bismo ih posmatrali onako kako se posmatraju konvertiti, inače drugačije ne bi nam to izgledalo. Međutim, mi ih ne posmatramo tako. Mi ih posmatramo ili kao ljude koji zaista žele da urade nešto dobro, ili kao, eto, malo posrnulu braću. Kao, eto, dobri su oni, ali evo, ne vide, pa treba da im se objasni. Te vrlo naivne predstave vladaju nama. I to su vrlo opasne predstave. Te predstave mogu da naš otpor ovom bezumlju uspore do te mere da postane čak i besmislen. Piše nam Željko, kaže, pozdrav Milane, evo šaljem vam aplikaciju za besplatno gledanje TV i radio stanica preko interneta, a i Snaga naroda, naš radio je tu i stream je savršen. E, hvala ti puno, samo da vidim kako se, aha, ovo moram da sačuvam nekako, pa da, evo, sačuvat ću, ja sam glup za te stvari, ali, ajde da probam nešto da uradim, pa ako ne, vratit ću se, nije ni važno. Nešto ću da vidim gdje ću ga smestim, evo, dobro. Okej, može. Nisam znao da tu uopšte da je moguće, nekad je morala postoji TV kartica, tako za kompjuter da bi moglo nešto se gleda, a sad očigledno može i bez toga. Pregazila me tehnologija, priznam. Dakle, što pre shvatimo da imamo posla sa ljudima koji su spremni da idu do kraja, to bolje. To bolje. Ako mislimo da postoji neki granični, da postoji nešto što će ih u posljednjem trenutku zadržati, da nam ne naude, grdno se varamo. Onaj ko to misli, grdno se vara. Onaj ko ima prostu računicu da će u opštoj srpskoj propasti on eto zaposliti dete, nešto će mu se posrećiti, nešto će mu krenuti u opštoj nesreći, ima pravo na tu svoju zabludu, neki će se ispasti. Oni koji služe, neće se svi spasti. Znate, gospodarima ne treba 2 miliona srećnih i zadovoljnih Srba. Potrebno je da servisiraju jednu malu elitu, koliko tu treba. Neće se spasiti svi. Na kraju kraja ne postoji ekonska logika po kojoj će se svi spasti. Ne mogu svi u šumi da budu predatori. Kad bi se savana sastojala samo od lavova, sami bi pocrkali od gladi vrlo brzo. Nešto mora se jede. Tako i ovdje, sirotinja mora da se jede. Ona mora da se troši da bi jedan uzak krug bogataša, političara, evo ima ih u Srbiji 8000 političara, da bi oni mogli nekako da opstanu, moramo mi da jedemo svoju supstancu. Druge nema. Druge nema. Varamo se ako mislimo da ćemo svi preći u predatore. To se neće dogoditi. Iako onaj ko danas, kažem, čeka posao za dete, čeka građevinsku dozvolu, čeka da mu neki posao završi, on danas kliče vlastima. Ne radi to od srca i on zna da folira. Slušam čak i mnoge ljude za koje znam, dakle, zaista poznajem ljude, neću govorim o imenima, ali da kažem da su ozbiljni poznavaoci politike, koji hvale Vučića. I oni znaju vrlo dobro da je sve ofora. Ali hvale jer se nadaju da će oni preći u predatore. Ili su već predatori. To je nečasno, ali je razumljivo.
taj stav mogu da razumijem, nikad nisam mogao da razumijem amatere koji hvale ekonomski program vlade, put u Evropu i tako dalje, ljude koji to rade bez interesa. Jer oni mi nisu jasni. Oni mi definitivno nisu jasni, jer zašto bi to neko radio na svoju štetu? Pričam jedan slušalac, neću kažem koji, kako ima problem sa vratom, koji, Bože moj, Bog zna kako veruje ova evropsku varijantu sa platom u 20.000. Meni to deluje onako, prosto, da li bi inteligentno biće to radilo i zašto? Mislim, valjda se neće ne ljutiti taj slušalac, nego prosto, eto, ne mogu da razumem amatere, mogu da razumem onoga ko vari sad u nekoj nevladinoj organizaciji ili u vladinoj neorganizaciji, ko negde vari dobru lovu, njega razumem. Taj zna zašto priča. Nije to ni lepo, ni časno, kažem, ali to ima rezon zašto priča. Zašto priča onaj ko kintu nema, to mi nikad neće biti jasno. Kako slede taj evropski put na prazan stomak? Na kraju krava, nama nedostaje kao narodu malo empirije. Malo empirije, u smislu stavimo prst na čelo pa kažemo, dobro, ovo traje 13 godina. Nikad nijedna mera štenje do sad nije upalila. Probali smo više puta. Nikad nijedna mera nije upalila. Neoliberalni koncept definitivno ne pali. Odustaju od njega, sve zapadne zemlje su odustaju. Zašto mislimo, od kakva nam je to pamet, da mislimo da će kod nas uspeti ono što nije uspelo nikod koga? I nikada. To je fascinantno. Zato što Srbi ne poštuju empiriju. To je kao kad moja žena svaki put kad vidi oblake, kaže valjda neće kiša. Od 10 puta, 9 puta padne kiša. Tako da, negde, načelno, kažem, eto, optimizam ne rešava nijedan problem. Mnogo puta smo o tome ostalo mi razgovarali, ali ja nisam primetio da je optimizam jedan problem igde rešio. Sam optimizam je vrlo jedna mršava stvar. Da će upaliti nešto što 100 puta nije upalo, ne verujem. Prosto mislim da će se cijela ova priča vrlo loše završiti. A najteže od svega, kad se sve ovo bude završilo, što će one koji su danas hvalili evropski put, sutra gledati u nekoj patriotskoj organizaciji, kako opet sve znaju. E, to će mi biti najteže. To će biti vrhunac onog nekog poniženja, jer već sam slušao jednom, dovoljno sam amator, slušao sam komuniste, između ostalog, Labus je bio jedan od takvih, ja osobno kažem, a to je bilo desetine takvih ljudi koje znam, koji je govorio o prednostima socijalističkog samoupravljanja kao ekonomskog modela, kao političkog modela i tako dalje, onda je prešao u Evropejce. Što, bilo bi mnogo teško da opet pređe u Marksiste ili u Srbije, potpuno je sve jedno. Obratite pažnju kad razmišljate, kad vam neke stvari prolaze kroz glavu. Uvek pogledajte da li je to upadalo neka, da li pali, da li prolazi ili ne prolazi. Empirija, činjenice su mnogo važna stvar. To što smo ih mi odbacili ne znači da smo ih time ukinuli. Njihovo dejstvo postoji. Bez obzira, možemo mi da poričemo činjenice, time ne možemo da ih ukinemo. Ne možemo stvari od ovog sveta da ukinemo bajanjem. To se nikad nije desilo. Ako se naučimo, dakle, da pratimo rezultate politične, ako se naučimo da prvi put kad nas slaže, prvi put kad ne ispuni obećanje da je s Bogom doviđenja, onda ćemo imati nekakvu političku budućnost. Ako se odlučimo, ako stisnemo petlju, nije to ni lako. Ako stisnemo petlju pa kažemo otprilike, nije moje radno mesto važnije od sudbine srpskog naroda, imat ćemo šansu. Do onog trenutka kad mislimo da je moje radno mesto, moja građanska dozvolica, neki moj mali smrdljivi život najvažniji od svega, nećemo imati nikakvu šansu za preživljavanje. Ja znam da je ovo radikalan zahtev, prosto u smislu većina ljudi nije sposobna za to. Ali oni koji su sposobni, oni treba tako da razmišljaju. Znam ja da ovo nije domet za čovjeka slabog duha, koji će uvek gledati prvo svoju situaciju da reši. Saša nam je na Skype-u. Alo, Saša, zdravo. Zdravo, Milane. Si dobar? Evo, danas na poslu povežemo. Ti rekao da ćeš raditi naizmenično. Da.
Pa da, danas na poslu, ali ja bi samo jedan mali predlog, mislim, nisam se zbog toga javio. Ti si rekao danas, prvi dan u nedelji i to mi već znači da je to, ukoliko nisam slušao, da je repriza. Znaš, recimo, primjer, to je bila emisija od, kako, aj sad nebitno. Uglavnom, ovo hoću da kažem, znači, početak emisije, datum taj, da bi znali ljudi, znači, imali ste već prilike da imate te probleme na Skype-u, neko šalje, a vidi ste tu, je repriza. Mada imate, ima i na ovome playeru, zavisno koji koristi, da li Winamp, da li je ovaj ruski, pa onda piše repriza, ali ne znam da li baš to svugde se tako emituje. Znači, jedan mali mini predlog, ajde, kažem, od moje malenkosti, ovdje ima mnogo pametnih ljudi koje ja obožavam, a ti si na vrhu tog lanca. I eto, sad sam došao od jednog majstora, ali pretpostavljam da neću mnogo da skrenem sa teme, obzirom da se radi o recimo, brzoj pošti. Da. Obzirom da se i Dragan uvijek dešava oko ovoga Bus Plusa, pa mogu i ja da kažem nešto. A to je uvijek u sklopu cijele ove naše situacije u ovoj zemlji. I onda šta se dešava? Ako mi dozvoliš, mislim. Kako ne, izvoli. Znači, naručio sam neki deo, majstor mi naplaćuje tamo vreme oko auta, gde ću, šta ću, koliko ću biti. Kažem, druže, samo da mi stigne deo. I sad, dobro, poslao mi lik juče, da ne bude on lik i likuša, nego čovjek mi poslao juče i kaže danas kada stigne. Ja nazovem normalno BEX službu u Beogradu, u Šapcu stvari. I onda mi kažu, pa da, ali to je, evo, danas stiže, ali recite ime i onda ja kažem, sve to lepo, i onda mi kaže, e, znate šta, to ćete dobiti sutra. A kažem, da li je pošiljka u Boru? Kaže, jeste. Možete mi dati broj od kurira? Ne može. Zašto? To je tajna. Pa kažem, a kad mene taj kurir nazove, ja ću imati broj njegov na svom mobilu. Kaže, da, nama je zabranjeno da vam dajemo broj. Mislim, eto. U sklopu svih ovih naših gluposti u ovoj zemlji ili ti u ovoj koloniji. Ništa neobično. Da, eto, mislim, sad opet neko će kaže, ovo dobro, Kolumbo, dobrodošao, kada nešto si novo izmislio. Da, dobro, to je uobičajeno, mislim, kako ti kažemo, nije me iznenadila priča, prosto iznenadilo me da je obrnuto. Znači da si sad rekao, znaš, ono, stiglo je pre roka, na vreme, uredno, inače ovo me uopšte iznenađuje. Naučio sam na ošljarenje, to mi nekako dođe kao normalno. Evo ovako da ti kažem, meni su moji drugovi prebacili, koji inače, ja sam ih, jedno njih 5-6, navuko da slušaju radio. I onda su mi počeli da prebacili, slušaj, druže, ti si postao izuzetno nervozan od kako slušaš Stagu Daroda. Ne razumem, šta znači razuman, objasnim. Ne, nervozan. A, nervozan, Bitna razlika. Izvini, nisam razumeo. Da, baš lepo što si pitao dodatno, da ne bi shvatio loše kako ja reagujem. A kažem, ne mogu više ovo da ga ne mogu, nema veze. Znači, meni je Milan Milenković otvorio oči. Ti si stariji od mene 3 godine. Nisi ti meni otvorio, jesi ti inteligentniji, načitaniji i sve to. Ali zaista, hvala vam što postojite. Ne, sad nisam se ovdje javio da ono kao lečim, ja ne znam, psihijatrija, ovo, nema potrebe. Ali je zaista izduni ventil i ja sve više ne mogu da budem ambasador. To ću nekom prilikom da ti objasnim zbog čega. Ono što ste pričali, i to je lep predlog onog iz Austrije. Ja sam zaboravio kako se zove. Znači, vrlo lep predlog. Ja to pokušavam da uradim ovako. Vojislav, da. Da, tako zove, Vojislav. Vojislav. Znači ja ću to pokušavati ovako i dalje. Hvala vam što postojite i pozdravljam. Hvala i tebi na lepe reči, na živeo mi. Da, pa eto, što kaže, vrlo lepo što tako kažeš, mada ja volio bih da kažem da sam sebi oči otvorio, čovjek se uči dok je živ, nemaš nikad da izotvaraš oči dovoljno koliko bi trebalo, ali tako stvari stoje. Dobar dan. Dobar dan i srećan ti rad. Zdravo, zdravo, Ljubo. Reci ti meni, što se ti nešto danas najedio, što kažu, bač oni i lale. U kom smislu?
Pa, hoćeš da mi rasplačeš našeg vitalnog premijera i da ga primora da podnese ostavku? Ma, ako toga nema ništa, taj ostavku podneti neće, on može bude smenjen kao i Tadić. Ma, mnogo, sve on nešto u zadnje vreme rasplako, bojim se, da mu ne dospe na zadnju kap u čaši, pa će čovjek da se sjeti da mu je najpametnije da podnese ostavku. A koliko mi se čini da to nećemo da doživimo ovih dana? Da. Ni ovih godina. Ajde, ne pravimo neku veliku konkurenciju ovome doktoru policijskih nauka sa kupljenom diplomom i da mu ne ometamo njegov taj istražni tim na kopaljina ambasada, da se setimo. U američkoj ambasadi, nažalost, nađeno je telo jednog mladića rodom iz Vučezrna, je tako? Jeste. Znači, krivica imamo za paljenje američke ambasade. To je ono, nažalost. Tako će najlakše da se okarakteriše. A ko su bili organizatori tog protesta? Da li se sećaš? Kako se ne sećam, praktično svi sem Čede Jovanovića. Formalno makar. A pa ono, praktično ja koliko se sećam da je Srpska radikalna stranka na čelu sa potpredsednikom Tomom Nikolićem i generalnim sekretarom Aleksandrom Vučićem pozvala sve patriotske snage na protest. Jeste, to je tačno. Znači, oni snose odgovornost. Samo je problem u tome što se ne mogu da nađu ta dvojica u redovima Srpske radikalne stranke. Tu će biti veliki i težak zadatak doktora policijskih nauka sa kupljenom diplomom Nebojše Stefanović. Treba pronaći ta lica gde se sada prebacila, da li su otišli đavolu na uslugu. Ja bih rekao da su otišli đavolu na uslugu i stavili zaštitu oko sebe i onda nema napojela maca. Može lako biti. Ha, ja koliko mislim da će to vrlo lako biti, jer nije to ništa slučajno. Nisam nije pobornik neke teorije zavere, ali ovo mene više liti na plan prevare. Bitno je da se prevarimo i da uradimo posao, pa ko misli kako misli, nije ni bitno, ali bitni su nama rezultati. Rezultati su tu postignuti. Postignuti je rezultat koliko ja vidim i u Ukrajini sa malezijskim avionom. Kako da ne? On je oboren, a ne lajkera radi sela, nego radi samog sebe. I sva ovo lajanje nije radi dokazivanja istine. Istina će izaći nekad na videlo kad tad, ali sa velikom zadrškom i posljedice neće moći da se očiste. Jer sve su to priče koje su nastale odmah par minuta nakon tog pada. Još kad se nije ni znalo da li je oboran, da li je pao. Jasno. Već se znalo i koji je sistem i šta je i kako je. Jasno. Pa je li Buk rađen za vreme Sovjetskog saveza? Iako kad se sreće mjeseca i sistem. Ja nisam siguran, mislim da nije, ali potpuno je nevažno. U osnovi Rusi su, odnosno Rusija je sve vreme prodavala te sisteme, kad god ih je napravila. Možda je čak i davala džabe. Ajde, bude malo precizniji. Proizveden je u vreme dok je postojala neka ljubav između Rusije i Ukrajine. Pre nego što se ovi kurvari umesali. Kako da ne? I onda je to čista računica. Najlakše je optužiti zašto si ti prodavao oružje svoje. Na tome oni zasnivaju svoju optužbu, ti si njima prodao oružje, ti si odgovoran. A koliko je američkog oružja otišlo po svetu i napravilo zarmari... To se ne postavlja pitanje, ljub. To se ne postavlja uopšte pitanje. Upravo o tome, to je ta teorija prevare, a ne teorija zavere. Jasno. Prevarili smo vas, mi smo krenuli prvi da lajemo, i da pričamo što se nama sviđa, a vi ako možete odbranite se, ako ne možete da se odbranite, ćutite. I nemamo mi tu nešto mnogo velike filozofije i sagledavanja svega toga. Ko prvi počne da priča, to je njegovo. Sve je za svađu najpotrebnije. Samo volja. Povoda uvek imaš. Povod ti je taj što ti hoće da se posvađa sa nekim, da se razračunaš, da se... razjasni ko je u pravu, a ja sam uvijek u pravu, i onda idemo na svađu. I ovo je svađa upravo zbog toga.
A pozadina svega toga šta je, to su neka druga pitanja. I to je interes Amerike da uđe na rusko tržište, da on raspolaže sa kapitalom i sa sirovinama. Ona stara rimska izreka, divere ad impera, zavadi pa vladi. Da, da. Ceo zapadni svijet se zasniva upravo na tome. A to što ovi naši slepci ne znaju da čitaju ništa, nije ni čudo. Koliko nije tih ima stručnjaka koji su kupovali diplome i došli na državne funkcije, to odgovorne. Koliko hoćeš? Da krenemo i od ranije. Ja mislim da bi malo bilo godinu dana da ih nabrajamo. Koliko hoćeš? Pa, koliko hoćeš. Ja ne bih hteo da imam ni jednoga. Kad je Toma masturbirao i postao master, kad se udružio sa doktorkom Jorgovankom i otišli zajedno u Novi Sad. I on sad vodi državu i mora da ćuti. A sve to ovi napolju znaju, nisu oni toliko naivni da niko ništa ne znaje. Ma jok, naivni, nema tu nikakve naivnosti, to je naivno. Ne, naivno, to, kako kaže naš narod, nešto mu rađeno pa je onda rođeno, mislim, nema tu... Ma to je čista zabluda naša da mi mislimo oni su nešto koji nešto. Treba da postavimo sami sebi pitanje kome smo mi uopšte ovu našu svetu Srbiju dali na upravljanje. I zašto ona propada ovako kako propada? Upravo zbog tih sluga, kako i ti zoveš konvertita. Jer ima naša domaće lepa reč, to su sluge ili poturice. On se sam poturio i prodaje dušu i zadnjicu drugome i izvolite gospodo, radite šta hoćete. Samo da je meni lepo, da ja glumim da mi je fino. A za ostalo je baš me briga. Tako Ezo, takvih mi je i strada. Tako je, tako je. Tako je, pa lične ambicije, sopstvene ukakane gaće su nadrasle čitavu istoriju. To je sad najvažnije što kaže jedan prijatelj koji je svratio ovde, čini mi se juče da je svraćao iz Brisela, pa naš Srbin ovde iz Brisela i priča, kaže, nekome istorija počinje od 41. Nekome počinje od Svetog Save, nekom počinje od dana kad je kupio džip. Znaš, svakome počinje istorija od onog datuma koji on ceni kao važan u svom životu. Biće da su ovi od onih kojima istorija počinje sa prvim džipom. Pa ovi su sa prvim džipom, ali sa državnim džipom, nažalost. A jok, sami da ga kupe, pa nisu ludi. Ma nisu ludi, niti imaju mogućnosti, oni čuvaju pare za crne dane. Da li mogu da sačuvaju, pa valjda su sačuvali dosta, a nisu, nema dosta. Milane, ono što je kod naših političara samozvanih i visoko samohvaljenih evidentna mana je da imaju gladne oči. Nikada njima nije dosta. Nije. Koliko god da im daješ, uvek im je malo. Nije, Boga mi, još. Pa uvek traže još, para na paru ide. Čija je to izreka? Je to narodna izreka ili je odnarođena izreka? Para na paru, vaška na vašku. Jesu ovo. I zato je, no, oni su toliko i grebali, i lagali, i petkali, i muljali da bi došli na vlast. Odakle to mi pare da gradi crkvu pokajnicu u Bajčeti? Upravo od svih tih donacija sa strane, ajde da kažemo donacija, poklona njegovih, su mu izdove preko ruku njegove Lady Gagi, prve dame naše zemlje Srbije. Da. Da. A da ne pričamo za ostale, pa imaš dosta dobrih hakera koji mogu da ishakuju sve njihove račune po inostranstvu i da dođu do podataka koliko ima ove i komu plati. Ti se sećaš lepo... To ono što nije u kišovini prošlo, Ljubo. Ono što je prošlo u kišovini, to u kišovini je ostalo. A ja nekako mislim, možda i pogrešno, ali nekako mislim da je masa toga bila u kišovini. Ma sve si da onda se opterećuje sa koje kakvim gradurinama, palatama i svim ostalim stvarima, to je njemu opasnost ili je vidljivo, može da se nađe. A keš je daleko lakše sakriti negde u šefovima, na računima nekih stranih banaka i on ovde glumi uvek sirotinju neku. A napolju su mu računi nabrekli do pucanja. Da, da. Jel se sećaš ti priče Vojkana Miloševića kad iznosio podatke za Tadićeve račune? Da. To je došlo, ja mislim, hakovanjem.
Jer zbog bankarske tajne ne može da se dođe lako do tih podataka. To ne mogu da znam nikako kako se dođe do toga, ali meni je priča bila i onda sumnjiva, ne zato što ne verujem Voji Miloševiću, nego zbog toga što lova, ovo je Balkan, ovde se lova ne drži mnogo u bankama, ovde se lova drži u slamarici. Pogotovo onaj koji je lovu stekao prljavo, ne pada mu na pamet da puni račune, nešto naročito i o, ipak je to, kako bi ti rekao... Jeste, Milane, prljav je... Dobro, nešto se stavi ljudski, nešto se stavi i na, na račun u banci, ali mislim da to nije ono pretežni deo. Miris novca ovde na Balkanu ima dosta smrdljiv... Ubre. I vrlo je privlačan za hijene. I predstavlja veliku opasnost, jer onaj ko je rešio da dođe do love, njega ne interesuje put ni preko Ruža, ni preko Trnja, ni preko Leseva. On gazi kako hoće da dođe. E upravo, tu je njima zrt, zašto oni sklanjaju sve to napolje. Jer nam otišlo 51 i kusur milijardi evra napolje. I ne može da se nađu tragovi kuda. Nije to da se ne mogu da nađu, neko neće da se traži. Naravno da neće. Tome, to je taj miris prljavog balkanskog novca, koji se mora pokriti negde i namirisati nekim drugim parfemima da se ne bi saznalo ko je gde i šta je. A u svakom tragu imaš i tuđih tragova. Jasno, jasno. Jasno. Kada nisu oni sami uzeli torbi sve, dobio se neku kintu na lotu, nekoga nešto, zaradio se, ajde ja to, da niko ne zna, ono što se kaže, imam crni fond. A ovo su sve fond, njihovi crni fondovi koji su daleko obasjali. Ma ovo su mnogomilionski iznosi, to nije, to se radi o takvim parama da je prosto, nema veze sa parama kojima ti pričaš, on kao znaš nešto imaš. Ovde se radi o, pa malo čas sam navodio, 50 nešto milijardi izneseno, u dolarima govoreći, izneseno iz zemlje, pa daj, ne pričam. I to ne može da se nađe gde je taj. Ba, to kao da si zagubio ili dinara, znaš, pa nemaš nađeš gde. Metalnu banku si izgubio, metalni dinar si izgubio negde na ulici, ne, u džonku, ne može da ga nađe. To ti je, to gluposti. To su smešne priče da se ne može da se nađe. To ne može se ne nađe, to je već nađeno, nego se čuti iz nekih razloga. Čuti se upravo zbog toga što ja kupujem. Ako sam ti dao lovu, primjera radi, ja tebe kupujem da ti ćutiš i da radiš onako kako ja hoću. To su te pare koje su stavljene njima na raspolaganje i koristit će ih dok bude dobar. Kad prestane da bude dobar, nema para, nema ljubavi, nema koristi, ništa, doviđenja. Pusti ga niz vodu i on ode. Tako da je to suvisna priča za ove naše prodane duše ovde, koje su šepure da su neko i nešto, u stvari, to su oni, dim iz boca. To je to. Ljubo, hvala ti što si se javio, druže moj. Prijatno. Prijatno. Kaže Mićo, da im šta si sad novo od vesti pronašao, premijer Srbije Aleksandar Vučić izrazio je nadu da će krivci za obaranje malezijskog aviona nad Ukrajinom ubrzo biti otkriveni i kažnjeni. On je u intervju u listu Blic izrazio nadu da kriza u Ukrajini neće ugroziti izgradnju Južnog toka. Bota se razumeo krave, u krave kovaju avione, no izgleda da ne zna da mu je vreme da odleti more i nije to samo izgleda kao vremu da odleti, u stvari veliko pitanje. Uopšte nije sigurno da će odleteti, mislim da još ima puno posla završi. Nije lako naći ko će takav posao. Čak i u Srbiji koja je ovakva kakva je, sa ovakvom političkom elitom kakva jeste, vrlo je teško pronaći ljude koji su spremni baš na sve. To je tako. Dobar dan. Dobar dan, gospodine Milene Maco. Dobar dan, gospođa Maco, kako ste? Pa evo, ne znam ja kako sam pravda, kažem smušeno, kao i ovo vreme. Pa, izgleda imamo zakazano na oblačenje svaki dan u 15 časova. Tačno tako. Ne mogu da odolim da se vama ne javim. Nešto sam tu radila, pa sela izuzetne, vi ste čovjek izuzetne pameti i promišljanja i vizije i tako. Ja vas izuzetno cenim. To vam se ništa ne ulagujem. To mnogi ljudi koji vas slušaju govore kamo sreće da imamo takvih na hiljade. Ne bi nam ovakva situacija bila kakva jeste crna. I prosto nesagledive posledice ćemo imati od ovog svega, od vladavine ovih sadašnjih. Ja sam htjela u celosti da podržim gospodina Slobu, već danima ga slušam.
apsolutno se u svemu slažem. A pod brojem jedan što je govorio i što sam ja uvek mislila, trebalo je početi od popisa porekla imovine. U Srbiji nije popisana uopšte imovina, a niti ti ljudi koji su milijarde i milijarde stračili i pokrali, i stvarno da narod ovaj bude toliko niskog nivoa da ćuti i trpi. Da mi svi vidimo u svojim sredinama kako ko živi, ko šta posjeduje, i u svojoj rodbini vidimo i ko gde letuje i kakva vozila vozi i kakve jahte ima i avione i tako dalje. A na drugoj strani takav pritisak na bedne penzionere, na radnike, do te mere da nam vade dušu. Pa vidite vi, gospodine Milane, kako može penzioner koji izdržava tri generacije, to smo 100 puta rekli, od one svoje male penzice, da sada još daje, iako su mu već prethodne godine nabili poreze na stanove, na kuće, na sve i svašto, što kažete vi, seljaku će sada biti oporezovan, što kaže, i bunar, i kokoška, i jaje, i sve apsolutno što posjeduje, a nama sirotni u stanovima, na struju i na sve što se uopšte koristi u ljudskom životu. I ja zato mislim da ovi ljudi koji sada vode zemlju, da ih bude stid i sram, a ja mislim da će doći vreme stida i srama, šta rade ovom narodu, a šta su mu obećali, to bi trebalo svakog dana na vašem radiju da se pušta, njihove zakletve Svetom Petkom i ne znam sve čime, da će raditi ovo i ono, boriti se i za Kosovo i za srpski narod i tako dalje. Ja mislim, ako ovo produži, da će oni dokrajčiti ovu zemlju i ovaj narod. Sve ono što od Turaka pa nadalje je išlo, sve se nekako preživjelo i pretrpelo sa ogromnim žrtvama, ali ovo sada je jedan poseban tip umiranja i uništavanja ovog naroda. Ja sam, gospodine Milene, baš zato što nije ovo nikakva politika, ovo je goli život, ja sam vadila štampe iz drugih dokumenata, danima i danima sam isecala koliko je ko ukrao, šta je ko radio, pa samo ovo zadnje, molim vas, samo ukupno znamo da je, nije ni to ni cifra ukupna, 51 milijarda koja je iznesena iz zemlje i tako dalje, to su sve naši tajkuni, sve naši ljudi radili sa inostranim, onima koji zajedno šuruju da bi nas uništili, da bi oteli za sebe. Pa sam ja samo neke zadnje, molim vas, samo saslušajte, kaže ovako, tajkuni duguju državi 18,7 milijardi dinara. To je pljačka banaka, počeš od pljačke banaka, pa vi znate da je Agrobanka opljačkana za 400 miliona evra, koje mi apsolutno znamo ko je i šta je. Nije moglo iz banke da iziđe, a da se ne zna ko je to uzeo. Pa onda ona druga banka, kako se zove, Razvojna, nekadašnja Metals banka, milijarde su u pitanju u stvari, ali kaže od 2000. godine svakom radniku iz privrede oteto je 7.500 evra za isplatu partijskih činovnika na državnim jaslama. Pre 14 godina u državnoj upravi bilo oko 8.000 zaposlenih, a sad ih je preko 70.000. To samo u državnoj upravi, ne ovo drugo što kažem. Pa pogledajte, na primjer, uzmite, na primjer, Čedu. Čeda lepo uzeo dve najjače firme u zemlji, vi znate koje su to, i to danima se o tome govori, i to je Fidelinka i Kirksuri, to je fantastičan profit koji on na milijarde više zgrče, i sada još uspeva da prevari državu sa 60.000 evra, a pored ostaloga, taj isti Čeda letuje i zimuje sa raznim, kako se zove, obezbeđenjem, koje u stvari ide gde god on ide, i to su stotine hiljada evra, a nije on sam kome se plaća obezbeđenje iz naših džepova, sa naše muke i patnje, a ovaj nam obećava tako divan život, a ovakve ljudi, mislim, to se ne može ispričati kolike su pljačke i koliko je ovaj narod potonuo i koliko dozvoli sebi da ga ovakvi ljudi, ja znam da je Srbija sad postala siromašna, ali ona je izuzetno bogata kad je mogla ovo sve da pretrpi, i da joj toliko otimaju, a da ćuti, i da ne digne se, da ne digne, što kaže Bosna i Serbija, već jednom dugo si spavala, sada ona spava toliko strašno, gore nego za vreme Turaka. I šta sam ja još htela da kažem? Komunalna policija, čak molim vas, komunalna policija, ona vas lepo optereti sa toliko i toliko kazne,
a te pare se trpaju sebi u džep. Da li je i to moguće da oni koji ih kontrolišu, pa to je nemoguće uopšte više evidentirati koliko i kakvi ljudi kod nas vladaju i koliko su jadili ovu zemlju. Pa evo recimo kaže Galenika oštetila državu za 34 miliona evra. Lekove prodali preko svojih apoteka, a zadržavali novac za sebe. Da bi otvorili most recimo na Adi za 2012. godinu za početak, kaže Đilas lepo dao 9 miliona evra da bi to ubrzali, znate, još 9 miliona evra. I tako dalje, i tako dalje. I sad da kažem, pitam se, majci od prve dame, staro je 87 godina, sada je izađen pasoš. E to me navodi na to da se pitam šta će sa Srbima da bude i ko će moći sve dobiti pasoš i gde će da ide sa tim pasošem. Znači, sve u svemu, da ne dužim, situacija nam je tako strašna. Do te mere je doteralo se sa poniženjem ovog naroda, sa otimačinom od ovog naroda. A naš gospodin Vučić ide tamo po Bosni, kao njima se umiljava da će ono nešto. Pa da li je to njegova zasluga? Pa taj isti čovjek toliko je više dozlogrdio na televiziji. Ja sam rešio to pitanje, pa sam rešio ovo, pa ću ja ovo, pa ću otvoriti fabrike. I ja vama sam često postavio pitanje na koje zaista niko ne može da odgovori. Evo sad zadnje što ću da pitam. To je Mercedes koji je Vučić nama navodno doneo sa onim znakom. Imam tamo prijatelje koji rade, koji kažu da ni jedan nije prodat taj Mercedes. Samo jedan je i napravljen. Pa ne šalju nam više Nemci delove zato što ne možemo da prodamo. A nemamo kupca za njih, po 135.000 evra košta jedan. I sada možda svi radnici ne mogu da prime plate jer je on napravio tako divan posao. E zato ja sad pitam. Da li taj zapad kome streme, ti ljudi koji nas vode naopačke u provaliju, da li on dozvoljava da i jedna naša firma koja ovde srpska stvara dohodak da bi prodala nešto i da bi ovaj narod dobio devize i radio dalje i živeo, da li uopšte on sme da otvori i jednu fabriku ako je konkurenta nekoj zapadnoj fabrici? Znači, sve što je naše treba uništiti, a primiti strane investicije, pokvarene strane investicije, koje niko neće da razobliči. Ja sam slušala gospodina Radulovića, ako se sećate, on je bio konkurisao za ministra, jel tako, privrede, pa je on otvoreno rekao javno, neka svi čuju. Sedeo sam sa Vučićem, išli smo po ugovorima jednim, drugim, trećim, kad smo došli do, recimo, ovoga, kako se zove, iz Kragujevca Fijata, sve je zatamljeno, sve je zatamljeno, ali smo našli mnoge ugovore koji su sklopljeni i po 300 miliona štete za našu državu. I po 300 miliona evra štete za našu državu. Znači, njihove investicije su strane takve da i mi ovde obezbedimo i zemljište, celokupnu infrastrukturu i da jeftino ljudi rade za neki 20-15.000 dinara i oni nemaju nikakvu kupovnu moć, ti ljudi, jer ne mogu ni prežive. A ko nosi glavni dobit od toga, to su ti stranci kao strana investicija, a mi uložili desetine hiljada po radniku evra, milijarde u njihove pogone jer su propali tamo pa ovde nalaze posao. Tako da to kad bi se to, te stručnjake treba dovoditi, da ovom narodu otvore oči, da se ovde radi o tako strašnoj izdaji, kakve nikakva bomba ne može da unesreći, nego glad, beda, osiromašenje, iseljenje, Maco, i vi i ja smo lepi godina, evo da kažem, pamtimo neka druga vremena, ova zemlja je bila prilično bogata. Kad je bila prilično bogata, ne mislim ono lepo se živelo, nego imala ogromne nekretnine, dosta razvijenu infrastrukturu, hiljade fabrika, 300 čuda, to je razmera pljačke. Znači, sve manje od toga je priča za malu decu. Znate ono što vi rekao ste 30 miliona galenika i šta, to je sitnica. To je sitnica, tačno. To nije ni promilo onoga što je opljačkano u Srbiji. Da, tačno tako. E, ako su oni privatizovali našu privredu koja vredi, pa vredela je sigurno ono što je oštećeno od NATO pakta, mi smo procenili na 100 milijardi dolara. Tako, 130 milijardi. A neki su procenili čak kao Weber, to je svetski ekolog da se radi o 500 milijardi koje je dužan Zapad nama da plati da bi se dekontaminiralo. A ovi su uništili radioaktivnih otpada i tako dalje i tako dalje. Ajde da se ne lažemo, manji deo privrede je bio uništen bombardovanjem, najveći deo je ipak ostao. Da ne govorim, znači ostale su nekretnine, ne može zemlju da odnese.
Ostao je najveći deo infrastrukture vrlo brzo obnovljen i tako dalje i tako dalje. Ako su oni 100 milijardi štete napravili, koliko je napravio DOS sa ovima do danas? Ovo je prevazišlo svake mere. Ja mislim da je to daleko više od 51 milijarde o kojoj se priča. 51 milijarde je vrh, meni je Branko Pavlović, čini mi se, ako nije, ali ajde, da, mislim da jeste, da mi je pričao pre 3 godine da je minimalno 70 milijardi pokradeno, a da može bude i mnogo ozbiljnija cifra. Tačno, ova cifra je sigurno daleko veća jer nama je zamrla celokupna privreda. Vi, a posebno što se govori u poslednje vreme, a ćuti se u stvari, da poreze ne plaćaju mnoge institucije i pojedinci, pa onda recimo da strade, znate, krenete pa nadalje. To su ljudi toliko moćni, jer apsolutno bi, kaže, godišnje oko 240 miliona evra oni sebi uštete na ime toga što ne plaćaju poreze. Pa onda bi bilo to i za pokriće, recimo, na neki način penzionog fonda i tako dalje. A onda da ne pričamo kakva je namera Telekoma, evo sada će valjda smenjivati i onoga njihovog direktora, pa će tamo uspeti verovatno da prodaju i to što ostalo još nešto, i EPS, i to će sve otići na zapad, verujte, i mi možemo samo da se kupimo i da gledamo gde ćemo i kud ćemo. I zato ovi ljudi što sada vas pitaju, Da li da idemo na selo, da li da se spašavamo kako znamo i umemo. Ja mislim da na jesen, ako ne bude nikakvog bunta, ovaj će čovek, ovaj glavni Vučić, sa njim Nikolić i Dačić, uradit će takav zločin ovom narodu i ovoj zemlji, to im ja u oči bih rekao da sam igde novinar neki koji može da im postavi pitanje, jer bi im takva pitanja postavila od kojih nikad ne bi mogli da odgovare, jer oni su se toliko osilili. Taj Nikolić je ovde blizu nas, na Savi, 2 kuće za svoje sine valjda napravio. Imamo prijatelja koji je tamo odlazio, koji je njihov čovek u stvari bio i koji kaže kako su ga tamo, kad je prišao da očisti svoj čamac, on je tamo skočio na njega Vučjaci koji, i kad je došao taj čuvar, kaže: "Ovo, šta ćete vi ovde?" Ja pitam: "A zašto ne bi došao?" Pa kaže: "Zato ne, to je sve ograđeno, znate, privatna, kaže, svojina Nikolića." Pa molim vas, pa crkve, pa tako dalje i tako. Pa mislite vi da je to s neba palo? Pa to je sve potplaćeno da bi nam ovo uradili što rade. Pa ja nemam reći kako smeju da iziđu na onu televiziju da onako pričaju. Nikolić se čak predstavlja da on drugi Tito, da on pomiruje narode, molim vas. On će pomiriti Grčku tamo i Makedoniju, on će Rusiju sa zapadom da pomeni. Da li taj čovjek ima mozga? Pitam se. Prosto me je stid, gospodine Milne. Stid me kao čoveka, kao građana ove zemlje, savjesnog do krajnosti. Gde god sam radila sam sve što sam mogla za ovu zemlju, koliko sam mogla za svoju firmu i tako dalje. Stid me da postojimo i da držimo takve ljude na našoj grbači da nam ovo radi. Jes, i mene sramota što... Maco, kažite mi, jes se spremate, vi i suprug ste oboje penzioneri, jel tako? Jesmo. Jes se spremate za 10% da odvojite za Audije i za te stvari? A da vam iskreno kažem ovako, naše penzije su one, znate, prosek, ono, 280 evra, tu negde se kreću naše penzije, ali mi moramo da finansiramo svog sina koji je zaposlen, pričala sam vam, u jednoj firmi gde 4 mjeseca ne prima platu, koji ima isto dete, koje mi moramo finansirati da bi išlo u školi i tako dalje. I kako onda mogu da podnesem sve to, a vi niste rekli, ali činjenica je, nama su podigli 30% poreza na stanove, znate. Ja sada moram svak 3 mjeseca po 3000 odvojiti za stan ovde u ovim kamenjarama na Novom Beogradu. A onda još kaže struja će vam ići 30%, onda ide sve. A to je umiranje. Ja nemam reči kud oni srljaju, kako mi, možda onaj deo naroda, znate, koji dobije neki dinar od svojih tamo prijatelja, svojih rođaka i šta ja znam iz inostranstva, pa nekako pretrža. Ali većina je nas koji ne možemo da izdržimo. Jednostavno je u pitanju, kako da vam kažem, u pitanju posuđivanje, eto, posuđivanje da bi izdržali. A onda plus imate, recimo, kad ste u starim godinama, lekove, preglede, lekarske, sve morate malte ne platiti. Nema se otkud, apsolutno. I ja baš ono hoću da vam kažem, pošto moj suprug već to pozdravlja vas, a vi pozdravljate njega. On radi uporno na onom programu koji je prišao. Nema, nažalost, od toga nema ništa. Srbija u ovom trenutku nema tu vrstu ljudi koja bi to prihvatila. Tačno kad bi to bio, kad bi bio u pitanju, to stalno pričam i dosadio sam, ali evo, znate i vi, Maco,
kad bi sada u Srbiji živeo Nikola Tesla, morao bi u Kaluđerici čita strujomere u ovakvoj Srbiji. Verujem u to 100%. A Ruđer Bošković je pravio horoskope. Halo? Da. On je otišao na istok, mislim, sa Rusima, radi taj program i pokušat će da spašava Srbiju na sve moguće načine. On je takav čovek, on kaže samo da mi je ovu Srbiju da spasim, energetski slučaj u pitanju, ja bih, eto, neka mi umrem odmah. Isto ono, znate, ko Nikola Tesla. Ali toliko imati u sebi tog entuzijazma i boriti se, izgleda da će ipak Rusi to prihvatiti. Daj Bože, ako bude, častit ćemo sve vas i ove slušalce ovog programa. Hvala vam puno. Hvala, Maco. Hvala, prijatno, kaže Marko. Pozdrav, Milane, tebi i ekipi u ovom, u znacima navoda, repriznom terminu. Podelio bih sa vama misao dana, po meni jednog od vodećih, najvećih živih intelektualaca. Stotine miliona se potroši svaki dan da bi ti mislio ono što žele. Nemoj to nikada da zaboraviš, Noam Chomsky. Velika istina. I za kraj, dve ovako više kurioziteti, neke vesti, onako mogu budu interesantne. Ne znam kako je kome to važno u životu, ali jedna od važnih stvari je da je Anabela, recimo, trudna četvrti put. Sad, da li urio sumnjičene, da li ne znam ja šta, zašto se to objavljuje, to ne mogu da znam. I javio se i ovaj naš veliki prijatelj Sebastian Kurz. Evropska unija sprema nove sankcije Rusije. E, baš hvala tom što nam se obratio. Idemo na pauzu, samo smo ponos nekoliko minuta. Snaga naroda .rs 361 5361 pozivni za Beograd 011. U Dnev Srbije piše Mićo, joj Milanče, što me uplaši za Nebelinu trudnoću, nisam ja časna Vučićeva pionirska reč. Pa da, bome da nisi ti. Bane kaže, dobro večer Milane, evo sajta sa fotografijama iz ruskog satelita sa napomenom, ovo je javni sajt. Vidjet ćeš kako to od prilike izgleda, a mnogo, mnogo više može da se vidi, što naravno nije prikazano. Pozdrav Bane, vrlo rado ću pogledati. Dešava se još jedna stvar koja stvarno treba sve da nas o pameti, koliko je moguće da se o pameti, mislim, mene ne, ali i vas ne, ali ove političare, kaže, nova hajka na kosovske Srbe. Znači, svi ovi koji su služili ovako neštedimice, su služili strancima, sad su počeli, boga mi, i oni da dolaze pod udar kosovskih institucija. Evo ga, Drago, na Skype-u. Alo, Drago, zdravo. Jesi, Milan. Evo, Sokole, što radiš? Da se radi. Evo, kuvam se ovde cepter, onako, bez vode. Znao sam reći to Sokole, ja sam htio da ti ispravim da nas naziva svi vranama, bolje bi bilo. Misliš da je bliže istini? Da, bliže smo tu istini, evi. Da, znaš, možda bi mogli da je jako kao neki, ne znam ja, neke pitome ptičice, onako, kanarinci. Vrabci me bolju ruka. Da, jes, hvala. Htio sam te ponekad kritikovati, ali prijalo mi pa nisam htio, znaš, za ono što kažeš, kao mi smo vamo. Sa druge strane Drine kao jači i bolji, ali juče je onaj čovjek što se javio, možda je bio u pravu što je rekao, onako, znaš. Ako sjećaš, mislim, javi čovjek često pa je kritiko ove koji su strani u Srbiji, ono. Ma da. A možda i u pravu na neki način, ali isto ružno dođe, znaš, mi se dijelimo na kraju ako ništa drugo po selima, znaš. Ko je iza brda, ko je ispod brda i ono, stvarno ne valja ta podjela stalno neki đavo nastira. Mislim, ružno kad se čuju u javnosti, onda neki ljudi se odmah prihvate za to, znaš, prihvate kao istinu, to je tačno tako, ovako, onako, znaš. Ne kažem da je čovjek loše mislio, ali čisto onako bez zle namjere ne bi trebalo onako pričati na radiju. Ne znam, te naše podele su besmislene. Ja neću kažem da su štetne ili korisne, nego su prosto besmislene u jednom malom narodu da se delimo
odakle je ko, pa se delimo ideološki, pa se delimo ovako i ako, to je potpuno besmislica. Ili imao se oko Zvijezde i Partizana, pa onda nadalje sve. Tako je, tako da mislim da nisam ja za to, ja sam za podelu, ali sam za podelu po drugim osnovama, a ne ovako kako se delimo. Ma ja sam na podelu pametne i glupe, taj tako. Pametne i glupe ili Evropejce i ove prosrbe, da tako kažem. Može se srpski narod deliti na pametniji način nego što se sad deli. A ovo mi se čini da se podele izvode samo zato da se ne bi došlo do prave podele. Pa šta ti, pa znaš kako, ona stara priča, zavadi pa vladaj. Zavadi pa vladaj, ja mislim da je to u pitanju i da se cela igra tako izvode, se huškaju. Šta to znači dinarci? Šta znači bilo šta, to je potpuno besmisleno onako. Besmisleno, kažem, niče, sjećaš što, o čemu govoriš, što je ona čovjek se javio, znaš, što kaže, došli su iz Crne Gore, došli odavde, odande. Čovječe, nema veze odakle smo, svi smo isto, ko je Srbin slavu slavi, odakle, da li je iz Krajine, da li je sa Kosova, da li je iz Vojvodne, da li je iz Bosne, nije bitno odakle, razumiješ, to je, kažem, velika greška, onaj, što ne bi trebalo insistirati na tome i pravo da ti kažem, ja sam otelja, rekao, izvini, doviđenja, prijatno. Ne bi dozvolio tu priču, ma ni sekundu jedno radi. Ni sekundu. Da. Znaš kako ti je, uvijek se neko prihvati toga, kao ej, ovaj upravo, ovaj nije, eto svađe, dvije rakije i ode se uđavola, znaš. Da, znam kako to ide. A sad pominjati ove što su na vlasti, neki đavo nosi, malo prije, ako je žena imala upravo, bila kada je rekla, bilo 8000 nekad ovih u administraciji, sad ima, koliko reče, 70000, pa čovječe, ne bi izdržala Amerika, tako ne. Nema šanse, ali ovde je takav sklop stvari i to ne zato, ljudi pogrešno misle da je to zato da bi se zaposlili partijski kadrovi. Ne, to je zbog toga da bi se satirao hronično budžet, da bi se izazivao budžetski deficit i da bi zemlja siromašila. To je isključivi zadatak. Baš, ti misliš stvarno briga Vučića za njegove partijske kadrove da će leba da jedu. Nema veze, niti one pre njega. Nego prosto vici u tome da se stalno budžet drži u krizi. A najjednostavniji način da se budžet drži u krizi je da imaš svakog drugog zaposlenog u administraciji. A znam li ono taj budžet, koliki on može biti, šta može država podnijeti sa tolikim brojem ljudi, razumiješ, i sa tim obezbeđenjima i sa vozilima i ono. To ja je sam stvarno... pominjao, Drago, da je ratni budžet 99. bio milijardu eura. Ne milijardu dolara. Ratni budžet 99. Koliko je sad? Sad je nešto preko 8. Čega, milijardi? Da. Oh, yeah. Nešto preko 8 i nikad nije dosta. Pa ne može bude dosta kad, znaš, cela Srbija živi od budžeta, pa to nije normalna situacija. Ništa se ne radi. Da imamo naftu tamo oko Kragujevca, da kopaju naftu, da vade, ne bi tako mogu imati para. Ne, apsolutno ne. Apsolutno ne, pa to je... Koliko je vojni budžet? 1000 dolara, jel? Vojni budžet je 500 miliona evra na godinu, otprilike. Svake godine. E, tugo moja. Ono, pričali smo 100 puta, bez vojske nema ni države, a tamo kako izgleda. E, taj budžet ne krpi ni tekuće održavanje kako treba, plate i te stvari. Znači, on je toliko mali da suštinski ne omogućava da se izvodi bilo kakav servis opreme i sve, kamoli zanavljanje. To tek da, nema veze. Da, i ono malo što je ostalo, ja. Ne može se održavati, pa to je besmisleno mali budžet. Ali naš budžet ovako nije uopšte naivan. 8 milijardi nije naivna cifra za jednu siromašnu zemlju budžet. Znači, sa deficitom imamo, on će biti 10 milijardi, pa čak i tad nije konsolidovan. Odnosno, konsolidovan budžet znači da su u njega uračunate i kamate, odnosno anuiteti koji treba se vrate. Naš budžet se ne prikazuje konsolidovan, nego se prikazuje nekonsolidovan, znači bez tih anuiteta. Kad bi se to uključilo u budžet, vidio bi da Kanada, recimo, nema takav budžet. Mislim, kad bi se... Da, dobro, sve, sad nemam pojma tačno koliko ima, ali to je suludo tamo. Nego što mi je palo napomet malo prije kad sam te zvao, pa ne znam, nešto nije veza mogla. Najbolje bilo kad bi sve stanovništvo Srbije, koliko god ima, tužilo državu Strasburu zbog ponašanja prema vlastnom narodu. Ja ne znam stvarno šta drugo uradi. Mučenje naroda, recimo. A malo pisano dobro rekao, bukvalno tjeraju da narod napusti zemlju, da šta, da spali za sebe i da pobjegne kao što su Rusi Napoleonu spalili Moskvu, ostalo mu je prazno. Jedino tako nešto. A šta ćemo da radimo kad ostanemo bez stanova, bez kuća, kad ostanemo bez ičega, šta ćemo radimo? Pa samo ovo, ne, znači samo bekstvo iz zemlje, nema druge.
Milane, ali ovo, oni uništavaju ideju i moral kod naroda, pusti i kuće i ono sve što može napraviti, razumiješ? Ali kad uništiš ideju i želju za stvaranjem i moral uopšte naroda kao naroda, to je, onda je to uništenje države. Ma nije važno, i ja se slažem s tobom. Što jezik uništavaju kao prvo, a crkvu već su uništili, ono, sad je uništavanje bukvalno krenulo morala, ništa drugo. Ja sam načisto sa tim da se kuće mogu podići ponovo, sve dotle, kao u ratovima, spale ti pa ti digneš, šta ćeš. Ali ovdje ne može da se reši problem jer mi više ne vjerujemo da uopšte ima smisla dići novu kuću. Jer će i tu novu da ti ape. Znaš, što ti kažeš, ubijen je moral. Ljudi, više ubijeno je sve ono što nas čini Srbima. Prema tome, ljudi ne vjeruju da bilo kakva poštena akcija ima smisla. Znaš, ti kažeš, šta god dobro uradim, kaznit će me. Prema tome, zdravo, ne sme da se proizvodi, ne sme da se privređuje, ne sme poljoprivreda da radi kako treba. Poljoprivredu su ubili, na vrlo jednostavan način su ubili, spustili su carinske barijere, ulazi subvencionisana hrana iz inostranstva. Naši seljaci, pa da li može da živi ili ne može, šta to briga Vučića? Pa čovječe, prošle godine, to znam sigurno, bio sam u Čačku, su ljudi tamo imali, znaš, i to su i državna i zadružna ona stara imanja. Jabuke spadale po zemlji, njavrde mogu ići da kupi za džabi, nisi morao plaćati ništa, znaš. Da hraniš svinja s jabukama. Toga je bilo na tone. Ha, ja šta? Razumiješ, a oni su isto vrijeme uvozili jabuke. Ama, brate, vidi, kad Srbija uvozi luk, pasulj, krompir, suvu šljivu uvozi. Šta dalje pričam? E, Milan, ja znam jednog našeg junaka, vrlo ga dobro znam, znači baš ga znam, ono dobro, da ne govorim ime. Jedna onako svinja, svinja koja uvozi svinje i krave uvozi iz Kanade, tamo u Srbiji već ima 5-6 godina. I on ti je jedan ljigavac bio čitav život i tako i ostao i evo i dan danas on ti je ovdje kao neki uspješan biznismen, e to radi, vjerovatno ima vezu sa državom. I za ne može svinja da se odgoji ili krava u Srbiji na nolikim poljanama i nolikim imanjima nego se mora iz Kanade voziti. A znam tačno i koja cifra ide na kraju krajeva i koliko stoga, to su bila ne, to su tolike mase para da to nije normalno. A da li su lude, ne znam. Da, ili jasno, lude, jasno. Pravi ili lud narod koji prima to? Ne znam, ja ti kažem samo, ovdje se izvodi veliki eksperiment. E, vi ste malo izmaknuti tamo, pa u nekim stvarima više vidite, u nekima ne vidite. Pa što ti pogledao nekoj kad gledaš šah kad igraju animatori, znaš. Da. Ovdje da se malo sa strane šahovska partija bolje vidi. Uvijek se bolje vidi jer si oslobođen strasti, stojiš strasti, baš te briga ko će pobediti. E, međutim, vi vidite neke stvari mnogo bolje, ali sa druge strane ovdje trpimo. Ali trpimo strašno, samo što to sa strane kad se gleda nekako možda se i ne vidi. Ono što vi vidite ako imate porodice u Srbiji ili u Republici Srpskoj, vi vidite da im treba više para, ali to nije sav jad koji mi trpimo. Znam to. Tuđa ovdje nevolja, kažem, teško je, teško vi tuđu nevolju razumijete dok je sam to. Da su samo pare, pa vi biste tu mogli pomognete. A šta ćemo što je olupana, što ti kažeš, moral, kultura, sve je olupano u Srbiji, to je veća muka nego pare. Milane, što ono jednom patrijar, ja mislim patrijar Pavle rekao, nažalost naša djeca siromašna, jedino roditelji što ima i dati, to su pare. To je živa istina. To je živa istina. I sad, doduše, sad više nema ni para, ali pare nekako, može se jede manje, može ne znam šta, ali kad si ti demoralisan, kad si ubijen u pojam, kad si bez samopouzdanja, pa ti znaš, čovjek kad nema samopouzdanja i samopoštovanja, ni ženu ne može naći. A ne mogu i samog sebe, a nekoga drugog. Upravo, a srpski narod je dotle doveden. Doveden je u očajnu situaciju i danas se bori ne za goli opstanak, nego za još neki niži oblik života se bori. Znači, ne mogu to ti opišen, za makar neku hibernaciju da nas zamrznu dok se nešto ne dogodi, mislim, ono, ne znam. Ovo je strašno. To meni lično teže pada, ja mogu da živim sa vrlo malo para, naučio sam se. Međutim, atmosfera koja vlada ovdje, pogotovo u Beogradu, je vrlo, vrlo loša. Vrlo loša, kad budeš došao, pokazat ću ti kako to izgleda, da prošetamo negdje, da ti pokažem. Ja sam august prošle godine, vidio sam, brate. Da vidiš svetilišta novog svjetskog poretka, splavove, Silikonsku dolinu, da vidiš gdje se to svetkuje, novi svjetski poredak, praznoglava srpska omladina ga svetkuje. Znaš, ono, ne vide da su vešala iznad glave, nego se smeju. Mislim, ubi Bože. Jednom neđe, prošlo je rad bio 3-4-5 godina, nije bitno. Kad moj čale kaže, ovako sidimo negdje rakija kafa, kaže on onaj, bio je kao bolji rat nego ovo sad. Kako da ne? Kako da ne? Kaže, naravno se rat će stati pa će biti bolje, znaš.
Rat prođe, a ono, ništa se ne... Ne, ovaj mir, ovaj najskuplji mir koji smo ikad... Nema rata koji nam je bio ovako skup. Ovaj mir, ja stalno pominjem jedan podatak koji je slabo primećen. Srbija godišnje gubi 10 do 30, kako koje godine, 10 do 30 hiljada stanovnika umire više nego što je umirala godišnje pre tranzicije. Znači da tranzicija ubija prosečno 20.000 ljudi godišnje. Sama tranzicija, ono što je umiralo, umire i dalje. Da. Na 14 godina to je 300.000. Reci mi, koji je to rat, a da nije svetski, koji je odnosno 300.000 ljudi? Pa bit će na kraju da su manje ustaše pobili u Jasenovac nego što ovako izgleda. Još 10 godina tranzicije izjednačit će se Jasenovac sa Srbijom današnjim. Pa, nažalost. E, tako da, što, tvoj Ćale, potpuno, Ćale reče da je to rekao. Da, ja, ja. E, potpuno je u pravu. Nema tog rata. Znaš, rat ti daje nešto loše, ali ti daje i nešto dobro. Ovakav mir ti daje samo zlo. Ja lično imam nema... decu, bre, ne bi volao da mi deca idu u rat, ne bi volao da ih vodim u zbegove, da se razumemo, nije to, ali... Da, ali, ovo, ja sad ne moram voditi decu u zbegove, nego u gladovanje, mislim, daj, šta pričamo, bre, ovo je otišlo mnogo daleko. Nemam pojma, izjada smo se malo teški riječi, pade ovako bez veze, ali onaj... Pa i ovdje da se lažemo da je dobro. Možda vrućina udara u glavu, nema pojma, ali tako izgleda, jesu. Ajde se lažemo da je dobro, pa nije dobro šta pričamo. Pa jedan dan napravim, mislim da se lažemo, ne? Ajde jedan dan napravim, dobro kažu, se lažemo, kao baš nam je super, ura, ja. Lepo ide i to, pa jest tako. Ajde, hvala, pa da imamo dok leće, možda nas nešto promijeni, ko zna. Ko to zna, drago, hvala tebi što si se javio, druže moji. Žive mi vani. Živo i ti meni. Jedno privatno pitanje, da li ti je poznato zašto Android aplikacija Snage naroda ne radi? Danima već ponovo sam instalirao aplikaciju i ništa. Kaže da je radio, verovatno ne emituje program, ako znaš razlog, odgovori mi ovdje jer ne čujem program. Mogu ti odgovorim, ali evo, odgovor je najprostiji, raspitat ću se. Jer ja o tome stvarno ne znam ništa, čure, potpuni sam dunster za to. Dakle, počeo sam priču o Srbima sa Kosova i to ne onim Srbima sa Kosova koji su se protivili Briselskom sporazumu. Nego, naprotiv, počelo je da udara po leđima Srba koji su promovisali Briselski sporazum. Evo, Oliver Ivanović sedi u pritvoru, sad se javio i Dragan Jablanović, jedan od vatrenih pobornika Briselskog sporazuma. Uopšte, sad se oni javljaju. Zašto? Počeli su da ih hapse. Ona podla ljudska nada da će se izdaja isplatiti. Nekad uspe, a nekad ne. Ne uspe svakome. Ovo su ljudi koji su rasturili kompaktnost Srba na severu. Sad je došlo, mečka je ispred njihovih vrata zaigrala. I šta ćemo sad? Sad se javljaju, kaže, svi smo isti, koji od nas sljedeći, tako se zvao miting. Ma nije moguće i zatraženo je da se odmah i bezuslovno omogući svim okrivljenim Srbima se brane sa slobode. Jel' tako? Pa brinete se, će suhapse. E, to je to. Ovdje nije reč o tome da je sad neki, ne znam, Marko Jakšić ili neko u nezgodnoj situaciji, nego baš ovi koji su bili za Briselski sporazum. Dakle, izdaja se jednima isplati, a drugima ne isplati. Neće svako da propeva od toga. Neće svako propevati od izdaje. Tako i ovi nisu propevali, u nekom trenutku im se činilo da su se dovatili belo konja sad. Oni jaše na čelu kolone i ovo baš im dobro ide i to. Međutim, došlo. E sad, lično sam gledao malo taj miting, ne znam da li je bilo 100 ljudi, pretpostavljam da je to ona ekipa sa severa koja može se nabere za takvu rabotu. To su oni isti koji su rešili malo sa šiptarima da kooperiraju da bi spasli nešto svoje, neki poslić, nešto, to je ono čemu sam pričao u prošlom satu. Eto, neće valjda baš mene, da ja sačuvam svoju pozicijicu. Nisu sačuvali poziciju, a prodali su sever. I šta sad sa tim? Su vrlo ozbiljne stvari. Gotovo tragične. Bilo je stotinak ljudi da ih podrži. Televizija se uprla da to izgleda bombastično, međutim ne. Nije bilo više od stotinak ljudi i kaže Marko Jakšić. Kaže, tanak je odziv jer narod više nema ni energije ni žara. A gde je energija i žar? Energiju i žar su im odneli Tomislav Nikolić i Aleksandar Vulin pomoću baš ovakvih Srba koji traže danas da se zaštite. Da ne budu hapšeni od strane Euleksa, ne znam, šiptarske policije i tako dalje. Pa na što ste mislili kad ste prodavali ovo? Šta ste mislili? Večito će to trajati. Zaradit ćete na tome. Neće biti.
I sad, kao da se zaštite srpske institucije na Kosovu. Srpske institucije na Kosovu više ne postoje. Štite se šiptarske institucije, pa nikom nije zaista ni stalo do tih institucija, nego samo do svoje sopstvene kože. A kriju se iz... Šta me briga za tačive institucije? Šta vas briga za tačive institucije? Što se mene tiče, nek... Ne stanu nek... Ne, šta ne... Potpuno sve jedno, šta nas briga za to? Što sad, čuvamo tačive, šteta, propadnu tačive institucije, ne kaže da se zaštite institucije. Pa nek se zaštite, što se mene tiče, nemam ništa protiv. Šiptarske institucije se zaštite, čemu? Tako da, sad počinju frke, ko je kriv za sve i tako dalje. Isključivu krivicu za ovo što se desilo sa kosovskim Srbima snose Tomislav Nikolić, Aleksandar Vulin i naravno dvojac Vučić-Dačić. Oni su isključivi krivci i tu se ne treba zavarati uopšte. To je to. Završena je emisija Gnev Srbije. Sutra ćemo Veki i ja biti sa vama u prepodnevnom uobičajenom terminu, u četvrtak opet u poslepodnevnom. Sad ću u studiju ući moja koleginica Dijana Milošević. A, dakle, šta da vam želim, prijatno popodne, kako crno prijatno, više ne znam šta je ovo danas. E, da, samo jedna mala vest, interesantna, više kuriozitet, na današnji dan, davne 1456. godine, Mehmed II. Osvajač je strahovito poražen. Njegova vojska od 150.000 vojnika je poražena ispod Beograda, u čemu su ključnu ulogu, kad su Turci već prodrali u grad, srpski strelci odigrali na onom velikom platovu, na Kalemegdanu, tu i danas stoji spomen ploča za povodom te bitke. Ostanite našim talasima, uskoro uskače Dijana. Prijatno večer. Thank you.